Dobar dan, poštovani gledalci. Ovo je emisija Posle ručka. Danas toplo, juče je bilo onako srednje, pre neki dan hladno, popet toplo. Neko mi kaže, organizam na to reaguje više, nekome manje, ali uglavnom jesen donosi nešto čemu se nismo nadali prošlog ovog leta koje je proteklo. Dakle, bilo nam lepo letos, neko se pripremio za jesen, a neko, boga mi, i za jesen i za zimu. Domaći se pripremaju zimnicu za jesen i zimu, ali kažu, treba pripremiti i organizam za ove nastupajuće dane. Hvala gosti, dragi, hvala vam prvo što ste došli. Znate o čemu ćemo pričati. I vi, poštovani gledalci, mislim da ste shvatili iz ovih nekoliko nepovezanih rečenica. Profesor dr. Momčilo Matić, nutricionista. Ovo što sam rekao za zimu, priprema zimnice, je li ona doprinosi tome očuvanju zdravlja, posebno se priprema nešto posebno vezano za zimnicu, da bi nam bilo bolje na zimu ili samo da nam bude lepše uz hranu? Apsolutno, zimnica je zdrava hrana i treba je koristiti jer sadrži u sebi te probiotske bakterije i mlečnu kiselinu koja je izvanredna, ali sa jednim upozorenjem, one osobe koje mogu imati alergiju recimo od histamina, pošto tu ima puno histamina, oni bi trebali da se... A šta je to, mora da objasnimo? Histamin, to je substanca koja se nalazi, protein jedan koji može da podstakne alergije i stvara se u mastelijama, ali postoji jedan problem ako imamo recimo sindrom propustljivih creva. Onda histamin ulazi slobodan u krvotok i može podići nivo alergije. Tako da osobe koje imaju taj sindrom, a Boga mi imaju puno, onda trebali malo da povede računa da smanje baš količinu. A sad mi recite, imaju taj problem, jer su taj problem donela ove klimatske promjene velike, možda ovaj osiromašan uranijum ili je to nešto... Je li to sad povećano zbog svega ovoga što to doživio? Ne, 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 to ima veze sa ishranom, sa stresnim stanjima, ima veze sa... onim fundamentalnim stvarima o kojima mi najmanje pričamo, a to je fizička aktivnost, spavanje, stresna stanja i tako dalje. Znači, tu dolazi do tog sindroma propustljivih creva, gde se lako ulazi, gde određene supstance koje se zovu zonulini, znači to su opet proteini, koje deluju da se, ako su povišene u većim količinima, onda deluju da se creva praktično otvore i propuštaju sve i svašta, a među njima i histamine koji bi trebali da se deaktiviraju u tankom crevu i da ne ulaze slobodni unutar naš krvotok. Nadam se da je gledaocima jasno ne razmišljaju o tome, ali dobro, treba i razmišljati. Jeste, ali u svakom slučaju to su izvanredne namirnice, treba i koristiti, jer imamo mnogo manje tog izbora i nemamo sveže hrane, što je najvažnije. Nemamo hrane iz našeg okruženja koja je sveža, a pravilo je da koristimo onu hranu koja je u našem okruženju. A kiseokupus? Kako ne? Naši geni su predodređeni za onu hranu koja se nalazi u našem okruženju. Ne možemo mi da jedemo alge iz Japana kad nema enzime za varenje. Kako je reklama, ubišena živim reklamama, alge za ovo, alge za ono. Ma ne možemo. I tamo čija semenke godi bobici. Imamo divnu hranu koja je našem... Jedino ako su nabrane navale, a to je teško. Te alge, teško ćemo nabrati u našem okruženju. Ne, ne, jednostavno ih ne možemo svariti, moramo ih uneti, ali nemamo protein i nemamo gene za to. Naravno. Profesor dr. Milisav Čutović, dobar dan, interniste i balneoklimatolog. Šta je to znači? Kaže, teška reč, ali opisno opisuje. Ubi me teška reč, jedno sam je pročito. To je specijalista banjske medicine. Banjska medicina je, znači, deo regularne medicine, ne spada u neke pridružene i to je najstarija medicinska disciplina koja se na medicinskim fakultetima učila od njihovih istorijskih osnivanja u raznim zemljama, još u 19. veku kao jedan od glavnih predmeta, zato što u to vreme prosto nismo imali drugih lekova, bilo ih je mnogo manje. I onda smo lečili ljude prirodnim lekovitim faktorima, a to su lekovite vode, blata, gasovi i klimati. Nije se zvalo banja, ali to je to? Pa nekako liči banja, balneo, jeli, balneo, i to je balneo klimatologija, tako bi ošte prihvaćamo. E sad nešto, neka se kaže, govorili, gospoda je u ovo vreme išla u banje, a sirotinja leti, ne sirotinja, baš šišicu, više ne more da dođe u pocrnili. Banja je nekad bila ono, i statusni simbol, je li tako? Pa jeste, mada ja sam to više puta isticao, taj morski turizam, kako ga mi pamtimo, je novotarija posle Drugog svetskog rata. Do tada je to... Radnička klasa ide da se kupa. Ma naravno, banje jesu sinonim i turizma, ali i održavanja zdravlja i lečenja. I sve do 60. godina prošlog veka, banje po celoj Evropi, pa i kod nas su predstavljale ozbiljne bolnice, samo su bile drugačije.
od ovih današnjih i drugačije u to vreme od klasičnih bolnica gde se radila urgentna ili teža medicina. Dakle, bolje izgledale su u dizajnu drugačije, ali je tamo lečen veliki broj ljudi od različitih stanja i poremeće i to uspešno lečen. Tako da se tu spojio turizam, zadovoljstvo i medicina, a posledica toga je bila da su banje u svim evropskim zemljama, pa i ovoj našoj, bile značajan ekonomski činilac. Boga mi je, evo, Vrnjačka banja gotovo vek i pol, tako? Pa, možda... tako, da. Gotovo vek i pol, kada turizma apsolutno u Vrnjačkoj banji. Tako je. Tako je. Samo kratko jednu rečenicu dodam, da se nadovedim od profesora. Mi imamo najbolje banje, ja sam obišao banje... puno zemalja, najbolje banje u Evropi pa i u svetu. Sa najboljim resursima, sa najboljim uslugama koje se pružaju tim banjama i to treba iskoristiti. To treba da se iskoristi i u smislu turizma i u smislu lečenja. A zašto je naši sad idu kao idu banje u Sloveniji, idu banje u Mađarskoj pomodarstvu? Pa malo ih pogrešno i zovu. Ovo što je profesor Matić pravilno zaključio, mi smo uspeli da sačuvamo. Duše, moram da priznam, sam tužan što mi to nismo namerno uradili. Nama se to desilo, jer mi koji s time bavimo nismo to dali, a država nije se mnogo sekirala oko toga. Inače, imala je Evropa u prethodnom periodu, od njih smo mi to i učili, banje par excellence, ali oni su posle u jednoj ekonomiji promeni mode i poplavi, uglavnom ih dezintegrisali. Pa, na primjer, te Sloveniju, u kojoj smo mi odavde između dva rata pravili Rogašku Slatinu i njihove najpoznatije banje, danas mi ne možemo s njima da se merimo u onome što zovu banja, ali to su u suštini spa centri, opšte poznati svima, sa puno vode i zaista, glupo je to kritikovati, to prija svakome, nikako ne može biti štetno, ali to nisu klasične banje i profesor Matić nije na to mislio. Neka su ljudi iz dinastije naše su imali svoje kuće u banjama. Ili su išli. U kod banje odete imate ovaj dvorce Karađorčević. Kako, i Obrenović. I Obrenović, tako je. Profesor dr. Miljko Ristić, kardiolog. Kako će nam srce podneti zimu i hladne dane ako nismo spremni na to? Nažalost, ove kardiorespiratorne infekcije, tako se i nazivaju, grip raznoraznih uzroka virusa ovih ili onih bakterija, pre svega oštećuje kardiovaskularni i pulmonalni sistem. Prema tome, hteli ili ne hteli, mi moramo se nazivati tu na nekom braniku da preduzme odgovarajuće mere da bi taj broj komplikacija koji se odnosi na ova dva sistema bio ublažen ili sprečen. Naravno, u najgori nekoj mogućnosti i varijanti, čak i neke komplikacije virusnih prehlada koje su karakteristične za ovaj naredni period, se čak i hiruški leče. Međutim, mi smo tu spremni. Hiruški, da mi sve mislim? Pa, moguće da znate da virus i bakterije napadnu srčane zaliske. Znači, srčani zalici koji su potpuno zdravi, u toj fazi neotpornosti organizma, podložni su disfunkciji, pojavi nekih vegetacija, te vegetacije izrasli na zalicima mogu otići zbog kontrakcije srca u različite delove tela, mozak, što je najgore varijanta, ako ode u ruke, noge, mi to izvadimo periferno preko hiruških zahvata koji su lokalizovani na tom terenu. Jel se to odnosi na sve gripove ili posebno? Pa ne, zato imate, ne znam, poznate epidemije gripa, ne znam koje godine. To je recimo bilo pre 10 godina kada je veliki broj ljudi u svetu i umro. A prošle godine imali smo u Srbiji Pa je bilo čak proglašeno u nekim delima epidemija. Evo, na Institutu za kardiovaskularne bolesti čak i osoblje je obolilo, bilo je, mislim, 13 sestara koji su oboli. Jedan doktor je jedva preživeo. Mi smo se sad ove godine pripremili i stvarno svi su vakcinisani. To su dobre vakcine koje su napravljene. Posebno pričati o vakcinama i o tom neko, o tom pogrešnom ili shvatanju ili možda strahu. Kako se naše zdravstvene ustanove pripremaju? Mi sad govorimo kako svak da se pripremi. Postoji vjerojatno pravilo i ne treba tome mnogo pričati. Pa zdravstvene ustanove su duže da obezbede dovoljan broj vakcine za svoje zaposlene. Jer u tom periodu kada dođe do najave epidemije gripe ili bukvalno epidemije gripa, tu su pre svega izloženi zdravstveni radnici koji su u kontaktu sa pacijentima koji dolaze ne samo zbog gripa, nego i zbog drugih bolesti. Tako da, dužnost svake zdravstvene ustanove da na vreme trebaju određenu količinu vakcine za svoje zaposlene. I onaj savjet svima kad se bune, šta sada me ne puštaju, pa neću ga da ja da prenesem,
kad ono kad najave u vreme tako da ne treba dolaziti u posetu, kao samo da ga vidim, to je dva minuta, pa... To je dovoljno za prenos infekcije. Dovoljno su ta dva minuta. Dovoljno je poljubac na daljinu. Pa iz blizine. Iz blizine. Kaže da se zajednički jezik najlakše nalazi u poljubcu. Dobro. Vladimir Damjanović, bioenergetičar. Ljudi, kako ovo, u ovome čime se ti baviš, kako pripremiti sebe, Pa, naša oblast to malo drugačije gleda u svakom slučaju, ali isto slično na ovaj način. Znači, treba napraviti postrek organizmu. Znači, svaki čovjek danas ima jako puno stresa, obaveza na poslu i kod kuće. Na kući se dolazi dosta kasno i obavlja se dosta poslova u toku dana i čovjek je pod velikim stresom, odnosno pod velikim nizom moždanih vibracija koje narušavaju imunni sistem čovjeka u službi. Ove medicine klasične ili službene bi rekli, to je imunni sistem je za njih nešto drugo. Za nas je to možda slično tako, ali mi radimo uglavnom na cirkulaciji. Znači, gledamo da našim elektromagnetnim poljem stimulišemo hemoglobin u krvi. Dobro, to što vi radite. Šta treba čovjek sam da se, kako onda sam uradi da ne bi došao do toga? Da, upravo tako. Znači, u društvu danas susrećemo jako puno korišćenja energetskih pića. Znači, kafa se dosta upotrebljava koja utiče jako puno na nadmoždanu žlezdu, koja u suštini luči adrenalin, kortizol, da je organizmu kaže da je organizam pod stresom i onda se luči kao taj odbrambeni mehanizam. Da bi to sprečili, znači, treba što manje uzimati tih energetskih pića ili neke brze hrane. To stalno ili samo govorimo o ovom periodu? Pa ja pričam sad u ovom periodu, pošto u ovom periodu je najorganizam se... Najviše smo izloženi, da. Da, i tako da... A sad mi reci ovo, mladi, što su reklame za ova energetska, pa kao čak i reklama su ove da bi nam pokazali kako možda ne spavaš tri dana. Ovo je pitanje za sve, što mislite o tome? Da, spavanje je jedna od karakteristika koja u suštini svi znamo da čovjek posjeduje žlezde koje luče, na primjer, u toku noći i melatonin i da se u toku noći mozak na neki način čisti od toksina. Znači, ako se poremeti u tom slučaju san, znači, odmah će opasti imunitet čovjeka u sutrašnjem danu. Sve što nismo očistili danas, što mozak izlučuje u neke produkte koje mi imamo u toku dana, znači noću ih se čisti i izbacuje napolje, stvara se jedan prostor adekvatan za sutra da bi sve te stanice dobro mogle biti u funkciji. Znači, to je poenta, dobar odmor. Ako koristimo piće, cigarete i stresan život, mi nećemo u san ući dobro, nećemo se dobro odmoriti, nećemo se sutra pripremiti za jedan kvalitetan dan koji nas očekuje isto pun stresa i obaveza. Evo sad malo svi, ovo pitanje bude za sve. Dakle, ovo... Mladi, zato stvarno što deca koriste sve i svašta. I to je jedan preduslov za ulazak u razne bolesti. Pa kako ne, energetska napića su tako agresivna, smo reći, da ja ne znam uopšte kako se to izdvojava. Ne daju ništa dobro. Znači, u energetskim napićima imamo tri supstance koje su izuzetno agresivne. Znači, imamo kofein. I to ima negde, mislim da u jednom energetskom napitku ima negde oko 300 miligrama kofeina. Zamislite, dozvoljena tolerancija kofeina je negde oko 20 miligrama. Šta znači dozvoljena tolerancija? Meni to nije jasno nikako. Ako nešto nije baš najbolje, nema tu dozvoljene i nedozvoljene tolerancije, jel? Znači, toliko. Imamo zatim efedrin koji se nalazi tu, koji je isto veoma problematičan. Na što on utječe? Pa on može da suzi, recimo, krvne sudove u srcu, da izazove udar i tako dalje. Znači, to se daje u nekim situacijama, to zna profesor Istička, treba, ali... Povećava pritisak. Jeste, povećava pritisak. I imamo, znači, taurin, isto jednu aminokiselinu, koja je isto u velikim koncentracijama neurotoksična i imamo ljude koji imaju te poremećaje, recimo, imaju uvek povišenu dozu taurina. Dakle, pored toga imamo šećer. Tamo je šećer sasvim. Zatim imamo te boje i ostale zasađivače i dodatke. Tako da i ti energetski napici prave ogromnu štetu, posebno ako se uzmeju sa alkoholom, recimo, a mlade osobe obično to znaju da uzmeju sa alkoholom, i onda naprave jedan haos u organizmu gde može doći do, i kod tih mladih osoba, do srčanog udara, do raznih insuficijencija na nivou srca u nekom dužem vremenskom periodu. Tako da, to je prosto neverovatno zašto se ta deca dopinguju, ti mladi dopinguju sa tim, da bi dobile energiju. Energija se ne dobija na takav način. Znači, energija se dobija dovoljnim odmorom, što kaže
kolega, dovoljnim spavanjem, dovoljnim snom. Znači, kada mi uveče, on je spomenuo kortizol, taj kortizol je izuzetno važan. Kortizol je, po meni, jedan dirigent svih naših hormona. Znači, ako je kortizol povišen, on podiže nivo insulina, on deluje na hormone štitaste žlezde, deluje i na druge hormone. Znači, to dolazi do jednog disbalansa i ako je kortizol u dužem vremenskom periodu povišen, ulazimo u jedno hronično stanje, povišeno kolesterol, odnosno posljedica povišenog kortizola i to je problem. Kortizol uveče opada, biološki opada i opada insulin. Dakle, nama treba tada spavanje. A mi imamo dobre supstancije u našem organizmu koje u toku noći se luče, to je melatonin. Da, znači, to se govori o mladima, koji onaj deo noći kad je trebalo spavati, to njih postiče da oni ne spavaju i potpuno se organizam ne regeneriše više kako bi trebao u večernjim satima da se spušta čovjekova vibracija na nižu, da bi se telo u toj vibraciji pustili se određeni hormoni da bi regenerisali ćelije. Tako je, jer skače nam, zapravo podiže se nivo hormona rasta uveče. To je taj cirkadijalni ritam u toku 24 sata, znači somatotropin ili hormon rasta, koji je tada veoma važan. On, što kaže kolega, kod mladih deluje na rast, znači na ćelije da rastu, da se razvije. I kod nas odraslih popravlja greške koje se dešavaju u toku dana. Mi imamo svaki dan mutacije na našim genima. I te mutacije, ako se ne poprave, mi ćemo dobiti autoimunu bolest, dobit ćemo kancer i tako neke teške. Da pitam profesora, da, kad su već spomenuli srce, koliko stvarno nismo svesni koliko vi, dakle, ti energijski napici utiču? Da vam kažem jednu stvar, činjenicu koju u sportu, koju se tu već dugo i pratim ta događanja, ima neka obaveza da poštujemo ta pravila koje preporučuje Svetska zdravstvena organizacija u okviru fudbalskih nacionalnih saveza. Zabranjena je upotreba tih stimulativnih sredstava. Ovo što smo malo pripričali, koje naši mladi sugrađani piju u velikim količinama da bi noć proveli u nekom dobrom raspoloženju. A ovo što ste vi rekli, kombinacija sa alkoholom je katastrofana. Znači, on uzme kod kući ili, ne znam, u nekom restoranu ta stimulativna sredstva, to često ide sa alkoholom. Ta kombinacija pravi toksičke promene u mozgu, u aorti, gde je veliki krvni sud, i na zalisćima. Tako da, jedan broj iznenadne srčane smrti se vezuje baš sa ovu kombinaciju stimulativna sredstva s alkoholom. Kad dođem kod vas, razgovarate sa njima kad vam dođu zbog toga? Hoće li da usliše, saslušaju ili ko vam neko prođe pa će vam sutra dan opet isto teško? Ne, znate kako mladi. Kaže, neće mi ništa biti od jedne one ili dve one. Da, ili neće mene, tako. Kad idu nekom liniju manjeg otpora, pa šta, pio sam i ranije i moji drugovi i onda to tako pređe u naviku, ali kombinacija sa alkoholom je često smrtonosna. U prilog tome, zgodno je, ja sam imao priliku specifiču pre 35-6 godina da se borim za život tri mlada čoveka koji su, čini mi se da je to bio neki Red Bull ili tako nešto, znam našto tamo da ima taurina. Oni su prvo ušli u jednu hiperkinetsku fazu sa crvenilom, sa užasnom tahikardijom, onda je nastupila jedna depresija gde su ušli u neku predkomu u disanju. Čekaj, to znači u dužem periodu su... Ne, oni su tukli, bila promocija, udarali Red Bull i zalivali viskijem. I sad je tu problem, vi tu nemate antidot, nemate šta da date. U toj celoj priči, na kraju smo, šta smo morali da radimo? Upravo da ih dižemo kortikosteroidima. A to je na granici, možda vam umre. Mlad čovjek, potpuno zdrav. A ovo da uprostimo samo, što je počelo. San je fundament fiziologije i zdravlja. I to, ne san samo kao kategorija, nego san u određeno vreme i u određenom trajanju. I da ne zamaramo gledaoce drugim, ovo je za njih najbitnije. Dakle, to je najvažnija stvar, važnija nego i način ishrane, važnija čak i nego fizička aktivnost, zato što je i na jedno i na drugo lakše uticati nego na san, s njom se teško baviti. A ove supstancije koje je pomenuo profesor Matić, koje klinci uzimaju, oni u suštini, šta time, oni razore ovaj, inače fino uređen hormonalni sistem, na čijem čelu jeste kortizol, kad čovjek zaspi, kad on padne na nulu, ovaj cirkadijalni diurnalni ritam, a on diriguje ostalim hormonima, kad on njega poremeti ovim ubrzivačima uglavnom, a to radi da bi pomerio san,
znači da odloži taj njegov pad, on je poremetio za duži vremenski period. Ceo hormonalni sistem, što na prvi pogled ne primećuje jer je mlad i zdrav, tako je. Pa nije bolestan. I neće da prizna kad krenu promene. Ali će učestala pojava toga dovesti do posljedica trajnih, koje ne moramo da primetimo u konkretnom sindromu. Pa kažemo, razboleo se od toga i toga. Ali će naneti štetu, o što je profesor Ilić rekao, i na krvnim sudovima, i na srcu, pre svega na mozgu. Centralno nervno sistem. Znate, ja sam bio jednom, bila neka turneja sa pevačima, išli smo do, u Austriju, u Beč, tamo baš Red Bull, tako im se zove veliki klub. Kada je bilo kao, hoćete tešno, nemamo, kaže, nemamo vode. I stručili su vode. I onda su, i sećam se, bio sam sa Željkom Samarićem, zajedno smo ovaj, tri noć, pošto smo morali da uzimam, ja nisam u životu, ja ne reagujem strašno na to, pošto ne pijem ni kafu, tri noći nisam spao praktično. Nisam mogao da zaspim. Dugo traje to dejstvo. Te substance, one deluju stimulativno i aktiviraju se i prijemčuju su za te nervne završetke. Dugo tu stoje, zato kako kaže profesor Ćutović, nema antidota. Vi možete da dajete lekove da... Ali ništa da ne uračite. Blokirano njihovo dejstvo. Jedina pomoć je da se ta osoba koja se nađe na žuzu u takvom teškom stanju stavi na respirator koji zamenjuje ovaj disanje i omogućava da kupi neko vreme dok se te štetne substance ne razgrade. Mogu da vam se gledaju neke, šta ovi pričaju, kaže da li moguće se to događa? Zapravo moramo dodati još nešto. Zašto te substance deluju tako stimulativno? Zato što imamo u mozgu jedan deo, zove se nukleus accumbens, i on stvara na neki način, beleži zavisnost na svim receptorima i sada dolazi, kada uzmemo tu substancu, da li je to kofein, da li je to efedrin, da li je to taurin ili neka substanca. Sada kažem, nekom sad uključio, ne govorimo o narkoticima, ne govorimo o onome što se prodaje. Ne, pa to je regularna prodaja. Naravno. E sada, sada počinu da se luče endorfini, posebno beta-endorfin, jedna grupa, koja je zadovoljstvo. I dopamin se podiže. I sad, dopamin je hormon zadovoljstva. Lepo mu i on se lepo osjeća. I sve što više uzima toga, on se jedno vreme lepo osjeća, a kada dopamin pređe svoju granicu, onda počinju već drugi problemi. E sada, oni naviknu na to i onda imaju potrebu kasnije za tim. I to je taj problem, jeste. Onda se poremeti ceo taj, što kaže profesor Ćutović, ceo taj hormonalni status i mi onda isključimo one hormone koji su dobri u vreme kada treba da spavamo, kao što je melatonin, dobro, serotonin već tada nije aktivan. Znači, isključimo čak i te limfocite koji su ključni negde u vreme, oko 1-2 sata, oni su tada najaktivniji kad napadu, znači neprijateljske neke substance ili te bakterije i viruse koji ulaze, isključimo i somatotropin, hormon rasta, koji je bitan i ključan za to, a podižemo nivo kortizola koji izaziva novo svesno stanje i to je taj problem na tom hormonskom nivou. Znači, zato je važno da decu upozoravamo, evo ja sam sad bio u Zapadnoj Srbiji, jedno 6-7 škola da govorim i o takvim stvarima, znači malu decu, da od male dece mi to pravimo, da ih upozorimo, da ih upoznajemo, da roditelji upoznajemo sa tim koliko su opasni ti napici, koliko je opasno kombinovati sa alkoholom, kako deca odlaze u haos jedan, meni se ne dopadaju neke aktivnosti koje se organizuju, ja nemam ništa protiv novca da se uzme neko novac, ali mi imamo neke aktivnosti koje se javno organizuju. Recite ih. Molim? Recite. Pa neću da kažem... Festo je, bir fest i tako, je li to? Pa, molim? Mislite na festivale piva? Naravno, recimo, tako je. Pa mi imamo svake godine povećan broj novih alkoholičara i tako dalje. Neka izvinu svih. Ali to je istina. Znači, nema tu dileme oko toga. Dakle, mi moramo da spašavamo tu našu mladu decu i mladu generaciju. I oni ne znaju. Ono što sam ja rekao jednom kod tebe u emisiji, olujni mozak. Tineđeri imaju olujni mozak. Zato što taj parijetalni režim ne može da, on ne odgovara za posljedice radnje. To se dešava u frontalnom režimu koji još uvijek nije sazreo. Onda frontalni režim ne zabeleži informaciju i on srlja, on gura. On će probati alkohol i narkotik i pušenje, sve živo. To je sve izazov za njih. E tu je taj problem. Zato tineđeri su u jako teškoj situaciji. Moramo biti jako obazrivi. Dolaze kod mene mnogi i mlađi ljudi koji možda nisu dovoljno edukovani od strane roditelja, što znači da roditelji puno rade, ne posvećuju im pažnju i onda deca gledaju sve preko tog interneta i preko telefona, mislim mlađe generacije, 24-5 godina. Kod mene dođu uglavnom poneki koji rade na sebi neke promene, znači to su plastična hirurgija, devojke usta, pa onda
se ugledaju na neke naše zvezde, prave pozadinu da bude od plastična, pa onda grudi i tako dalje. Onda dolaze tu do velikih poteškoća, do velikih bolova u toku tog samog, da kažemo, ubacivanja u taj džep ili šta ja znam, silikona. I onda su tu problemi, ne samo bolovi što se dešavaju u organizmu periferno ili šta ja znam, nego tu posle upadaju u depresiju, znači na osnovu toga ne mogu da se izbore sa tim 2-3 meseca, pa onda da li da to vade, da li da ne vade. Nema baš s ovim što pričamo, ali govori dosta. Isto je to jedna tema. Nego idemo samo na kratku pauzu. Govorimo o problemu mlade generacije, upada se upravo bez mnogo razmišljanja u ovo, pa posle dođu. Idemo samo kratku pauzu i vraćamo se. Emisija posle ručka. Dakle, pošto gledati, ja imamo, pošto je bila mala pauza, zato imamo utrčavanja. Da su ovako potrčavali naši sinoć protiv Uniteda i ovako oštro i Zvezda prekšenja s Tottenhamom, možda ne bi bilo ovako. Mada je bilo nešto nezgodno. Od Zvezdi u novostima prekviče je bilo 4 strane ispisane u novostima. Primili 4 gola. Partizanu je bilo 5 strana ispisane, samo 3 gola, nešto tu nije u redu. Evo ovako, počeli smo, izgleda na oko da nije vezano toliko za ovu temu. Počeo, dakle, pričao sam o mladima i nekim napicima koji naravno nisu vezani samo za njih. Dakle, ovi napici koji malo razdražuju, jel? Ali, ajde, pošto se kafa toliko puno pije kod nas, verovatno će se i povećati broj kafa, sad dolazi jesen, cedi se više i kafeniše. Šta ne valja? Kako svesti na normalnu meru? Šta ne valja kod kafe? Ne, u spinu, ne možemo zabraniti ljudi, vole kafu. Nego kako je treba u kafićima svaki dan. Kofein je jedan dozvoljen, dozvoljena substanca koja stvara isto zavisnost. Ali moram nešto da napomenem. Voda je nešto što je genetski kod nas prisutno. Znači, mi vodu jedino od tih tečnosti koje unosimo sa strane, voda genetski prisutna i ona je, prenesimo je na taj način. Znači, samo voda. Sve što izmešamo sa vodom, to već naš organizam ne prepoznaje. I odmah dolazi u sukob naše imune ćelije, odmah odreaguju i kažu, to je nepoznata supstanca. Ne poznajemo mi te napitke koji su unutra sa raznim bojama, aditivima, dodacima, šećerima i tako dalje. I evo reakcija organizma. E to je taj problem. Među njima je i kofej. Ali ja nemam ništa protiv tih koji vole da popiju kafu. Oni ne popiju kafu, ali kofein je bitan tu u samoj kafi. On ujutru, recimo, ako popijemo kafu pre nego što ustanemo, kad ustanemo i idemo prvo da popijemo kafu, umjesto da popijemo onu čašu tople vode. Znači, čašu vode prvo, kažu, treba popiti, pio kafu, ne pio kafu kad ustaneš. Tako je, znači, čim ustanemo, čaša tople vode. Možemo malo da isperemo usta, radi eventualno nekih bakterija koje se nagomilale. Uvijek ih imamo u ustima, to je puno stalno, ali one su dobre, jel, brane nas. Znači, popijemo čašu tople vode, kažem, u Japanu piju 2-3 čaše tople vode, ali ne treba preterivati, recimo, 400 ml vode već opterećuje bubrege. Mislim, i to nije dobro. Znači, popijemo čašu 2 tople vode i posle toga možemo da pojedemo još nešto, odnosno da popijemo. Recimo, ja uvek preporučujem čaj neki naš domaći, od maslačka, od nane, od majčine dušice i tako dalje, sa jednom ili dve kašike dobro kvalitetnog meda. Znači, dobro kvalitetnog meda sa jednom, recimo, malom kašičicom polena i 10-15 kapi propolisa. I onda iscedimo jedan limun, tu. To je pravi eliksir za naš mozak. Genijalno. A sve to kad se skupi... A onda, posle toga, možemo da nam recimo neko voće, nije bitno, ali i tek onda kafu. To bi bio pravi izbor. Jer zašto? Kofein, ako se popije, odmah čim ustanemo. Nama je tada ujutru biološki kortizol povišen. Zato što smo u jednom malom stresnom stanju, ustajemo, imamo stresno stanje. Sama ta poremećaj iz onog gleda... Nije samo problem u rakijetu. Nije problem u rakijetu. A gde je rakijica, što pričao profesor? Pa rakijica može i ona, ali posle čaše vode tople. Aha, dobro. Opet da ne šokiramo. Samo piti kafu. Topla voda, ne, sad govorimo jutarnjem, zato što je to jako važno reći da znaju ljudi. Imamo običaj da pijemo kafu u popodnevnim uveč, u večernjim satima, kad čovjek treba se pripremati za ovo. Da, ovo je važno ujutru. Jutarnje da pripremiti organizam za dan. Zato što, šta može da se desi? Ako popijemo, znači, kafu,
kofein podiže nivo, još podiže nivo kortizola, podiže nivo insulina i onda podiže nivo viskoznosti krvi. Znači, krv postaje viskoznija, gušća, prosto rečeno. Što će reći, sporije prosječe, što bih rekao, kao modna regija. Ako to sve ide zajedno, skače nam i nivo pritiska. I to je, znači, taj problem. Onda, one osobe koje imaju previše godina, recimo, koje su u procesu uznapredovale arterioskleroze, to zna profesor Ristić najbolje, znači, uznapredovale, onda može doći do pokretanja nekog plaka ili nekog tromba i tako dalje. I po tako visokim pritiskom, po tako velikom viskoznošću krvi, onda imamo i druge faktore koji podiže se nivo kolesterola, apsolutno. I može doći, recimo, do srčanog ili moždanog udara. Prosto Ristić zna dobro da je klinički dokazano da se srčani i moždani udari u najvećem procentu dešavaju upravo nede u ranim jutarnim časima i nede posle 3 sata noću. Dođu smo, šta ću reći ovi što... Dakle, nije dobro piti kafu ujutru, nego čašu tople vode i čaj. Ne kažemo da je ne pijete, nego ako je volite, nego gledajte. A ovo, kaže, to sam često to slušao rečenicu, gusta krv. Šta to znači? Šta je to za organizam? Dakle, kad se uleti ujutro, kad se probudimo, pa ne pripremimo organizam na pravi način, preko noći, naravno, ne uzimamo toliko tečnosti. Mi nemamo metode kojim bi mogli da potvrdimo ovu konstataciju gusta krv. Da. Međutim, logično je da u toku letnjih meseci se gubi dosta tečnosti, kao i iz krvi, koja je jedna tečna sredina, i onda ima veću koncentraciju krvnih elemenata u manjoj količini tečnosti, jeli, toj plazmi, krvnoj plazmi. Tako da, mislim, u principu trebalo bi da se unese oko litar i po vode za osobe neke srednje telesne težine. Je to isto i leti i zimi? Pa isto je, sada leti bi trebalo više, pošto je više znojenja, tako da često je, a druga stvar je što leti i krvni sudovi se dosta šire da bi se branili od te toplote, podaju jednu količinu vode, tako da leti bi trebalo unositi više, ali ko će sada meri koliko je izmokrio, koliko je iznojio, to ne može da odredite tačno milimetar. Ali osjećaj žeđi je tu jako važno. Koji mi stariji baš i nemamo, tako opada nam centar za osjećaj žeđi i mi uopšte ne osjetimo kad smo žedni, već smo neki deca. A i deca tako malo, recimo. Kako se ti spremaš, profesore, za nastupajuću zimu i jesen, da budeš jak, da te ne obali neka bolest. Pa dobro, ja nisam važan. A ne, lično je, lični primjer uvijek ne važan. Ja u svakom slučaju imam privilegiju što ceo život sam se bavio nečim što usput obavlja i tu priču. Dakle, najbolji pripremač organizma za zimu jeste ko ima mogućnost i dode u neku banju 2-3 nedelje. Bez obzira da li je bolan ili nije bolan. Bez obzira, naravno, da li je bolan ili nije bolan, da tamo uredi organizam na pravi način i to će mu bude pristojna rezerva da progura zimu sa mnogo manje rizika da ga savlada i grip ili neka druga infekcija, a pogotovo da nema onaj ustaljeni problem koju većina nas maturih ima, ono, malo bole leđa, malo ruke, malo noge, dakle, govorimo reumatizmu i tako dalje, koliko god se trudili. E sad, gde mi je tu privilegija? Privilegija što imam tu mogućnost, pri čemu i dalje nisam rekao da ja to koristim. Ali, imaš mogućnost. Ali, s obzirom da i to je specifično, je li vezano za razne stvari, u svakom slučaju, to je problem koji ipak prvenstveno treba usmeriti na stariju populaciju. Sad ćemo da znaju, dakle, starija populacija, ostanite kraj ekrana, moramo da čujemo vesti, Jelenu Popivodu i vraćamo se onda da vidimo šta to treba da uradite da budete zdravi ove jeseni zime. Jelena, izvolite. Mogli bi da se nešto se osvrnem, ali nije nam u stemu, što kaže. Izvoli, kako se uspravimo. Ove koji ne mogu sebi da priušte da odu u banju. Evo ovako. Imamo, dobro, sad pomaža malo i država, i ovi vaučeri, pa možda se ode, ali... Ne, ne, pa nikako ne smemo stati na tome, jel? Mislim, i dalje najveći deo populacije to ne može sebi da priušti, a na kraju kraja nije to nikako ni jedini način. No, od čega bih ja ovde pošao? Dakle, target je starija populacija i malo pri priči, rekao smo, neko je to zacrto
numerički da su matori ljudi oni koji su napunili 65 godina pa više, a do 65. se ne smatra starim čak ni po zakonu. A tamo je ovo čak gradacije. Kako beše, profesore? Od 65. do 85. to je rana starost, od 75. do 85. srednja starost, preko 85. duboka starost. Dobro. Mi se niko ne nalazimo u opasnim godinama. E sad, zašto je to? To je nama target populacije i ka njima treba usmeriti, ovo se pripreme za zimu. Ta populacija je fiziološki hipometabolična. To znači što? Svakog čovjeka. To znači da svaka njegova ćelija radi umrtljenije nego sporije, znači. Sporije u svim svojim fazama. Ćelije su različite, različite tkivima imaju različitu namenu, nisu sve podjednako važne. Naravno, najvažnije su one u mozgu, srcu i ovim vitalnim organima. Tu možemo da dodamo i krvne sudove, najmanje negde bitne u mišićima za ovu priču, ali dakle svaka je bitna. Čim je ona u hipometabolizmu? Ona je i u izvesnoj blagoj hipotermiji. To znači šta? Zašto? Hipotermija znači nedostatak toplote je prevedeno. Ali zašto to nije samo jednostavno toplote? Zato što energija u ljudskom organizmu koja se oslobađa pri metabolizmu se uglavnom izražava toplotom u najvećem broju slučaja. Tako se meri. Dakle, količina oslobođene energije izražava se preko količine oslobođene toplote. Dakle, toplota je preduslov života. Toplota je fizička kategorija na koju smo navikli kao nešto s čim živimo, ali toplota je i neprevaziđeni lek ukoliko njome umemo da rukujemo. I postoje procedure, tačno, i to je jedan od najstarijih oblika terapije, termoterapija, koju mi u rudimentima vidimo i danas. Ja i ti smo gledali kod naših baba i deda kako zaviju crepljiku, pa stave, pa se obuku i tako dalje. Tako je. Pa onda toplu oblogu i slično. No, postoje upravo i u ovoj mojoj struci jedan važan deo ovog mog zanata koji se komplikovano zove balneoklimatologija, jeste rukovanje toplotom, s tom razlikom što mi primarno koristimo toplotu iz voda i blata lekovitih, kao jedan od aspekata njihovog delovanja. Dakle, pravimo proceduru u koje vreme, na koji način, koliko da traje, dokle zagrejano i šta želimo time da podstignemo. Sada se vratimo, da ne bismo bili previše dosadni ovim gledalcima, na onu početnu priču. Dakle, starim ljudima treba predložiti da preduzmu sve one mere u pripremi za zimu koje će za nijansu, onoj meri u kojoj je to moguće, da podignu energetski nivo njihovih ćelija u smislu dotopljavanja njihovog endogenog, da proizvedu malo više toplote, što ne mogu da postignu samo oblačenjem, tako je, ili nečim, nego određenim tehnikama koje mogu sami da primenjuju, gde počinje se od njegovog zanata, da se prilagodi ishrana. Fizička aktivnost njima pripodobljena, jer je ova toplota o kojoj pričamo mnogo kvalitetnija ako je proizvede sama ćelija u fizičkoj aktivnosti, nego ako je mi egzogeno spolja nečim dogrevamo. Dakle, nije isto ako mi sednemo u šporet, pa ugrejemo, ima i to efekta, ili ako te neke ćelije koje želimo napadati, podstaknemo da same proizvedu nešto više toplote, što bi inače uradile da je on mlađi, što se opet najbolje postiže fizičkom aktivnošću. I treća stvar sada, jesu ovi agensi koji je najlakše do njih doći, ono što sam rekao na početku, banjama. Recimo, do ovih peloidnih se može doći i u gradskim sredinama, no postoje danas i neke tehnologije i alati koji su fenomenalni tu gde se koriste razne vrste struja kojima može to da se stimuliše, ali nešto što trenutno je jako aktuelno, nije tako staro, u svetu se koristi tek možda 10 godina, ne ni toliko, od 2015. godine, to je primjena radiotalasa, određene frekvencije, tačno određene frekvencije, koji, dakle, radiotalasi, ne zračenje, ne govorimo o radiotalasu, radiotalasa, onih isti koje, jeli slušamo muziku, koji neagresivno ulaze u svako tkivo, ubrzavaju metabolizam na fiziološki način, menjaju propustivo ćelijske membrane, čiste ćeliju upravo od onih smetnji, proizvode endogenu toplotu, koja sada ne samo da ono fizički zagreva taj deo tela ili organizam, nego upravo služi kao korektiv ovih metaboličkih procesa da spase tu ćeliju od
nekih oštećenja u koju bi ona ušla samo zato što sama više zbog starosti fiziološki ne može da se izbori, čak bez obzira koliko osoba stara i određenoj meri da je regeneriše. Aha. Postoje ti alati, postoje i ovde kod nas, isto tako često, jer to su ugodne procedure. Ovo te pitan, to skupo? Pa, generalno gledano jeftinije od bilo koje druge procedure kad se radi i ne treba u tu namenu ne treba raditi 100 puta. Dovoljno je 4-5 puta uraditi recimo tu terapiju koja traje 15 minuta i radi da će fantastično, apsolutno, apsolutno. Postoje alati za to i na kraju ja to radim i ima ljudi još koji to rade. Profesor, htio sam, da li se na isti način svoje srce pripremaju jesen i zimu i mladi i stari? Uglavnom na isti način, jedino što se tiče fizičke aktivnosti, ona se ne preporučuje u nekoj velikoj meri kod starijih osoba, a to se pokazalo i na sportistima koji intenzivno treniraju u zimskom periodu, češće obolevaju nego u istom tom sportu u letnjem periodu. Mislim, mi ne treba da zaboravimo da je starost genetska... I kada je reč o srcu, je li tako? Baš kada je reč o srcu? Pa sada, da li je srce ili je možda mozak, ali uglavnom kardiovaskularni sistem. Aha, dobro, dobro. Ali mi ne treba da zaboravimo da je starost genetski ustavljena. Znači, postoje tu neke ne pravila, nego pokazatelji da čovek može da živi maksimum 121 godinu, kornjače 150 godina, konji 50 godina, žabe 20, miševi samo 4,5 godine. Znači, mi ne možemo mnogo da utičemo na produžetak životnog veka. Tu se događaju... Znači, geni su tako napravljeni da imamo neki maksimum koji možemo malo da potpomognemo nekim spoljašnjim faktorima, to je tim antioksidansima, koje treba da unosimo više u zimskom periodu. A to su sve, da odmah kažemo šta su antioksidansi? Antioksidansi, to su substancije koje poboljšavaju imunu otpornost organizma. Često čitamo u novinama trudnice, ne znam, rekonvalescenti, treba da uzimaju što više vitamina. To je jedna malo greška. Zimi treba uglavnom uzimati samo vitamin D, jer ovi ostali vitamini, oni ne deluju na antibakterijski, na bakterije i virus. Znači, jedino vitamin D, koji je sintetski, on ubija te belančine koje koriste virusi i bakterije koje dođu u naš organizam. Drugo je letnji period. Tako da... Šta bi to bilo, možda da kažemo, to će reći profesor u kojim je to namirnicam, ali htio sam samo nastaviti. Pa, kažem, eto, to je, mislim, ali ne možemo sada, i onda često u razgovoru na selima i u porodici, kažu, on ima genetsko dobro poreklo i otac i majka su živjeli, ne znam, 90 i 100 godina. Znači, ali imate i preterano staranje, znate, to je baš zbog gena. Imate čak i kod dece koje su genetski stare, znate. A starost se uglavnom pokazuje na koži kao nedostatak kolagena i elastičnih vlakana. Tako da, što je čovjek stariji, njegova koža je smežuranija. Zato imate više ovih estetskih pomada, intervencije da bi se to na neki način, taj kolagen i ta elastična vlaka, njihov kvalitet poboljšao. Nemoguće je to poboljšati kad u suštini nemate genetsku substancu za to. Ajde sad kad smo pomenuli vitamine, da govorimo o hrani, dakle da ne govorimo da uzimamo kupljivo vitamine u apoteci. Kažete vitamin D, ali tako zove to? Da, kada je upisano vitamin D, u stvari to i nije vitamin. On je u prvom svom obliku pojavio se 1928. godine, mislim da je tada to utvrđen, taj vitamin D, i bio je vitamin A i tako dalje, i to onda i onda on... Međutim, on je prohormon, ja smijem reći i hormon, jer vitamin D se sintetiše zapravo ispod kože, pod uticajem sunčeve energije, što kaže profesor Ristić, kad je sunce, kad imamo dovoljno svetlosti, a onda se skladište u jeti, a onda se aktivira u bubrezima. Dakle, bubrezi aktiviraju vitamin D i mi na membranu naše ćelije imamo receptore za vitamin D, znači kao i za još neke bitne stvari, recimo za progesteron i tako dalje. Znači, on je izuzetno bitan jer učestvuje u ogromnim procesima. A kako, preko kojeg je namirnica ga najbolje unosi? Nema ga mnogo u hrani. Ima ga recimo u namirnicama životinskog porekla, u nekoj manjoj. Ima ga recimo u ribi. Riblje ulje ga ima. Zatim ima ga u nekim malim koncentracijama u jajima, u maloj paradajzu ga ima. Zatim malo ga ima i u pasulju, u tim makunarkama. Ali u principu
on je malo i deficitaran. I kada se radi istraživanja na vitamin D, obično negde u nekim istraživanjima preko 80% ljudi ima nizak nivo vitamina D. Dakle, to nam govori da je vitamin D deficitaran i da ga treba, posebno u zimskom periodu kada nemamo dovoljno sunčeve svetlosti, da ga unosimo u obliku suplemenata. E sad, da li će to biti uvodno? Ja sam sad, kada sam boravio u Francuskoj, pa sam video da recimo da je negde oko 80.000 internacionalnih jedinica se odjednom daje vitamine D u kapsuli, naravno, na neki 10-15. A što to znači da objasnim gledacima ta količina? Pa internacionalnih jedinica, to je recimo jedna kap onog ligantola. To je otprilike 400 internacionalnih jedinica, to je jedna kap, evo, prosto rečeno. Tu je to negde. Ranije se preporučilo toliko. Međutim, sada naučnici tvrde da treba dati mnogo veće doze vitamina D iz razloga što je on uticaja na sve praktično procese. On štiti recimo od 14 vrsta kancera u prevenciji. Kod multiple skleroze je jako važan. Daje se u 100.000 internacionalnih jedinica, recimo daje u Švedskoj. Da li to znači da mogu ljudi nekontrolisano dođe u apoteku? Pa ne može baš nekontrolisano. Znači prvo treba da uradi da li ima nizak nivo vitamina D. Nema i svi. Znači ako se uradi, vidi se da je to niska doza vitamina D, onda, naravno, uz ostalu, uvek treba to dobro prostudirati. Znači, da vidimo kakvi su hormoni, kakvi su ostali vitamini. I da lekar kaže kako uzimati, koliko. Tako je, da. Znači, stručno lice odredi koliko i kako. Može se uzimati ovo pomalo, često 500 do 1000 internacionalnih jedinica i ovako, ako neko se osjeća loše i tako dalje. Ali, u principu, vitamin D je jedan ozbiljan, kažem, prohormon i mora se o tome voditi računa. Ali moram nešto da dodam, kad je u pitanju ovo starenje organizma. Tačno je da naši geni utiču na starenje organizma i da mi starimo kako s polja sa unutrašnje strane, znači to se vidi najpre, koža je ogledalo zdravlja, ali mi imamo ožiljke i na našim unutrašnjim organima, na srcu, na bubrezima, na našoj jetri i na svim ostalim vitalnim organima, pa i drugim tkivima. Dobro što se ne vidi. Tako što se ne vidi. Ali mi to i ne znamo da li imamo problem tu i nemamo dok ne dođe do izražaja. Ali starenje je povezano i sa načinom života. Znači, ako mi imamo dovoljno fizičke aktivnosti, onda ćemo usporiti starenje. Ako imamo pravilnu ishranu, usporit ćemo starenje. Kao što smo govorili o spavanju, znači zamislite čovjeka koji nije spavao celu noć, kako izgleda njegova koža. Pa vidimo odmah da nije spavao dovoljno i da će njegova koža biti izborana. A kako je tek unutra, to nećemo da vidimo. Izlužavam ko čarša, imamo samo na vezi neko. Dobar dan, izvolite. Halo. Izvolite. Dobar dan, pozdrav za sve, Vanja, posebno za vas, pošto ste mi ženja. Izvolite. E, ovako, htjela sam da vam više konstatacije, od mene ne možete pomoći. Meni je možda 54. godine dobio moštani udar. Bio je u kontaktu sa lekarom fizičkim, znači na pregled, od utorka do subote, 4 puta. Zvana hitna pomoć, par puta. A nismo razumeli početak, zbog čega? Pa on je imao zapušen krvni sud, imao je visoku masnoću, visoki pritisak. Sve je to znao, nije se pridržavao režima ishrane i sve to stoji, ali i ljudi koji pokušaju da se ubiju, pa ih lekari spase. Međutim, kada smo mi otišli u urgentni centar, njemu su oči bile pune krvi, tako da i svaki lajk je video da se nešto sa glavom događa. Pritisak je bio 140/90. Glava ga je bolela kao nikada do sada, 4 dana. Kada sam ja rekla doktorki, pošto tamo pratnja nije dozvoljena ulazak, ja sam joj u hodniku rekla, ali njega glava jako boli. Ona ga je pitala, gospodine, jel vas boli glava? On je rekao, pa pomalo, jer se uplašio. Plašio se verovatno lekara ili toga, šta ćemo reći. Ona mi je rekla, gospođo, znao on bolje od vas šta njega boli. I ja sam je pitala, zašto su mu oči ovoliko krvave? Ona je meni rekla, poslaćemo ga kod očnog. Izmerili su pritisak 140/90, dali su mu lek, rekli su mu da će pritisak pasti, ali da će posle tog leka imati još veću glavobolju, ali da se zbog toga ne brine. I poslali nas u urgentni centar kod očnog lekara. Očni lekar je rekao da on ima konjunktivitis i propisao je nekakve kapi da mu se sipaju. Mi smo ujutru u dom zdravlja otišli i uzeli te kapi, pošto je meni bilo mutno da mu sipam to u oči, prosto bojim se. Mi smo sipali te kapi. On je tog dana u pola, on je već imao moždano krvarenje. On je tog dana u pola dva dobio šlog. On je sada invalid 80%. Niko se nije setio da mu uradi krvnu sliku. Samo ga je kardiolog pogledao i dao taj lek.
Ja znam da ne mogu da... Mislim, ne želim da teram pravdu, jer je to možda i Bog tako hteo i on svojim načinom života, nebitno je. Ali ne mogu da verujem da lekari u 21. veku ne mogu da prepoznaju moždani udar. Ali imate pitanje neko za goste? Pa imam pitanje da li mi kao ljudi, obični, laici, imam pravo da budem i neškolovana. Moram da znam, da odem i da kažem. E, a da ja slučajno neću možda dobiti moždani udar, jer mi oni to neće reći, e pa možda su vam krvni sudovi ugroženi. Znači, mi svi trebamo biti lekari. Imamo mnogo nepismenih ljudi. Jednostavno, ako odete kod lekara, očekujete da on prepozna šta je poenta. Kada je legao na urgentni centar, davali su mu samo trodone protiv bolova, konjuktivitis se nije lečio, znači da konjuktivitis nije postojao. Kada sam ja pitala, rekli su mi da je 2% šanse da preživi. Kada sam ih ja pitala, je li moguće da čovek od 54 godine nema nikakve šanse, ali možete išta uraditi, onako mi je obručeno, pa gospodju, šta očekujete, jedino da mu otvorimo lobanju pa da vadimo krv kašikom. Hvala vam veliko što ste zvali, ali nije sigurno tipična priča. A profesor Ristić je tu najkompetentniji. Pa moždani udar je jedan širok pojam, znači, koji obuhvata jedno stanje koje se često karakteriše neurološkim poremećima i malo je čudno da lekar nije poznao te. Znate, to je obično nemogućnost govora, paraliza jednog dela tela ili polovine ili koma. Znači, to su toliko ubedljivi simptomi da, mislim, teško je da neko ko je završio fakultet medicinski ne prepozna te početne ili podmakle simptome moždanog udara. Dobro, ja sad ne znam da li baš sled bio ovakav, ali... Mogu krvni sudovi mozga da budu potpuno očuvani, a da moždani udar nastane zbog srca i tromba koji se nalazi u srcu i koji je kontrakcijama srca otišao u centralni nervni sistem i poremetio cirkulaciju. Moguće i kod visokog krvnog pritiska, 250-300, da krvni sud koji potpuno zna da pukne. Od 140-90, to žive se sa njim. Znači, ti hemoragični moždani udari mogli se. Tako da, kažem, to je sada, morali bi se da pregledamo tu celu dokumentaciju, da vidimo da li je bilo neke greške. Mada je gospođa je rekla, živeo je, koliko se razume, prilično burno, kako je sam... Možemo, pomognemo malo. Ovo je profesor apsolutno rekao, ja meni žao da se ovo desilo, pogotovo u toj kući u kojoj su prosto takve greške, možda kažemo, nemoguće. Znate, nemojte ni vi da se sekirate, a ni drugi gledaoci. Procenat prepoznavanja moždanog udara je ovoj zemlji na svetskom nivou. I mi imamo izuzetno malo smrtnih slučajeva zbog neprepoznatog moždanog udara. Mi imamo tu veći problem kad ga prepoznamo. Generalno, i to znamo kako, ali i to moramo da najprostije za narod kažemo, postoje prosto koji infarkti, smrtni i nesmrtni. Dakle, ko dobije moždani udar čak i ako možda izda bezazleno u početku, ovo što profesor izde, da nema neke manifestne, drastične simptome, može se završi loše. Ili s teškim posledicama. A na prvi pogled, jako teški, mogu da se oporave. Dakle, imamo i odlične bolnice i jako uspešnu rehabilitaciju i zaista tu su nam statistike na svetskom nivou. Usponavljam, jako mi žao što se ovo desilo, deluje čudno, neobično, ali nemojte da brinete, bolje brinite da ne dobijete možda ni udar generalno, ali prepoznaće se i naće se način da se leči. A sad opet ja nešto pitam, laički je, da je prepoznato odmah, je li bi moglo da se to izbjegne ili ne, ili možda ni udar se razvije? To je pravilo, koliko se sumnja na možda ni udar, znači pacijent ide odgovarajući ustanovu koji se bavi tim problemom, u Beogradu je to bolnica Sveti Sava, Klinički centar Srbije, i kažem, tu je jako važno da se krvni sud, koji je obično okludiran, zapušen, što pre otpuši. To se radi invazivnom metodom, preko prepone, preko drugih arterija, ulazi se kateterom u taj krvni sud koji je zapušen, ima tu jedan balon koji izlači taj tromb i to je, ali bitno je vreme. Već posle sat vremena nastaju poremeći koji mogu da se povuku, iako se ta intervencija uradi posle 2-3 sata,
ali efikasnost je mnogo manja. Da, mi nismo čuli ovaj vremensku razliku. Vladimir, tebe sam teo da pitam. To je specifična oblast u odnosu na ovo čemu priča, ona drugačija. Kako se ti pripremaš? Vidim, imaš sportsku liniju i sve, naravno. To nije dovoljno, je li tako? Pripremiti se za ono što možda donese jesen i zima. Pa on je i mlad. On je i mlad čovjek. Za razliku... Ja sam sada 51 godinu napunio. O, onda ti se dobro pripremaš. I mislim da uglavnom u toku mog rada i u toku mog života gledam što više da se posvetim nekoj lepoj mentalnoj higijeni, što bi svaki od nas trebalo da se pozabavi u tom segmentu, da odredim vreme kad radim, da odredim vreme kad se bavim sa porodicom, kad idem u neki društveni život, u pozorište, u bioskop, da se čovjek malo rastereti. To je jako važna stepenica, zato što svi obično posle napornog dana zaglave kući na dobroj hrani i pored TV-a. Znači, cirkulacija kod nas je prvobitna. I to u ležeće položaju, sve češće, pored TV-a, sa punim stomakom. Pa, zato što sad postoje te pizzerije i ostale fast food ishrane koje naruči se preko telefona. Eto, imamo taj mobil i nekad je bio onaj žičani, pa to nije bilo moguće, pa si morao da očetaš, da potrošiš koju kaloriju, da procirkulišeš dobro svoje telo i da ne dođe do moždanog udara ili do nekog srčanog, zato što smo napravili dobru cirkulaciju. Znači, poenta je u toku ovog našeg života, sem tog što imamo stresan život u svakom segmentu, da kažemo, našeg dana, moramo da brinemo da što izbegnemo te nuspojave koje nam društvo nudi. Znači, uvek kažem, jako je bitno da se čovjek organizuje i ne ono uveče da sedne i da naručuje hranu, i to posebno hranu koja nije toliko vibracijski živa. Unosimo nešto u organizam što nije adekvatno, što ima dosta hemijskih sredstava koje, kao što je profesor rekao, organizam ne može da prepozna. I onda tu dolazi do začepljenja i krvnih sudova i raznih elemenata. Ali su ukusno, što kažete, mamina još. Ja sam hteo samo da spomenem, ja sam jedan u Srbiji koji se bavi jednom metodom, energetskom stimulacijom, da kažemo, železa ili gvožđa u krvi, koji se ne postiče radiotalasima, nikako na taj, da kažemo, sa uređajima, nego se to isključivo radi na elektromagnetu polja čoveka. Kao što svaki čovek znamo da ima svoje elektromagnetno polje, tako na svakom određenom delu tela, kad se to polje spoji sa tačkom na našem telu gde imamo problem, da li je to problem srce, srčani mišić, da li je to problem neka žlezda tiroidna ili je problem artroza kolena, znači. Tu s elektromagnetnim poljem, znači našim rukama, našim energetskim poljem, koje treba da bude ispravno, da se pristupi terapiji tog dela tela i na taj način vučemo gvožđe, hemoglobin iz krvi na to mesto, pošto je on osetljiv na magnet, privlačimo u taj deo i prokrivljujemo tu ćeliju, odnosno prokrivljujemo tu hrskavicu, odnosno koleno, i na taj način dajemo mu vitalni deo za njega značajan, kiseonik u tom momentu, i ćelija može da počne da funkcioniše. Znači, ćelije imaju tu memorijsku sposobnost da pored toga određen broj dana je potrebno da se to uradi da bi ona zapamtila tu fiziološki taj proces i da ona dovlači tu krv, odnosno kiseonik, u taj deo tela, i na duže staze mi pogledamo pacijente, odnosno ljude koji dolaze na terapiju. Radi se, spominjali smo i terapiju sa strujom i fizioterapiju, ali ovo je jedna od jednih u zadnje vreme revolucionarna tehnika koju su ljudi tu metodu zaboravili, ali ponovo je primenjujemo. Nažalost, ja sam samo jedan u Srbiji koji to radim, vrlo uspešno, i postičem tu cirkulaciju vrlo dobro u zimskim mesecima kad ljudi malo manje šetaju, hodaju, trče. Znači, dođe se na jednu terapiju od jedno 15-20 minuta, pokrenemo na svakom delu tela, znači, i glavu i srce radimo uglavnom i noge, znači u cijelom telu se pokrene cirkulacija i dovoljno za nekih 5, 6, 10 dana da čovjek bude pokriven. Evo sad imamo tri doktora. Šta vi kažete ovo? Ja se potpuno slažem i sa profesorom kad je u pitanju toplota. Toplota je znači ključna i za cirkulaciju. Znači to su potpuno dve slične stvari. Znači da bi svako naše tkivo, svaka naša ćelija i organ i sistem organa mora da ima dovoljno
hranivih sastojaka i kiseonika. Ako to ne dobije, onda počinje da trpi ta ćelija. Počinje da propada, u suštini da degradira. Cirkulacija je ključna da bi se dovela. Šta je tu najvažnije? Najvažnije je da imamo dobre prohodne krvne sudove i da imamo dobro razvijen limfni sistem. Jer ako limfni sistem nije dobro razvijen, onda ćemo imati jedan deficit imunih ćelija koje treba da dospu isto tako u sve naše organe. Ali, u principu, imamo jednu organelu koja se nalazi u našim ćelijama, a to je mitohondrija. Mitohondrija je ključna za proizvodnju ne samo energije, nego i toplote zapravo. Ide preko tih ATP molekula koji su najmanji molekuli i gde se crpi energija. A mi, recimo, zašto mi starimo? Pa mi starimo zbog propadanja mitohondrija. Pa mi starimo i zbog, recimo, u DNK imamo u svakoj novoj generaciji imamo oštećenje DNK u toj replikaciji kada se prenosi sa jedne ćelije na drugu ili sa jedne osobe na drugu. Znači imamo i to. I to je jedan od razloga starenja. Imamo veliku koncentraciju slobodnih radikala, opet zbog nekih loših uslova života ili nepraktikovanja tih uslova života koji su bitni. Znači, kad imamo veliku koncentraciju slobodnih radikala, onda moramo imati dovoljno antioksidanasa. Ali gde su? Nema ih, jel? Ne može Srbija bez radikala nikad. Ne može nikako, nisu to Šešelju ti radikali, ali to su ovi drugi radikali koji su veoma ključni i oni napadaju našu ćeliju. Lepo prilaze i napadaju. A onda, ako imamo jetru koja je slaba, recimo, onda imamo jedan divan enzim superoksid i smutazu, koji jednostavno kidiše na te slobodne radikale i pretvara ih u kiseonik i vodu. A kada se on unosi preko nečega ili ga mi imamo? Ma jetra ga sintetiše, ali ako jetra dobro radi, ako je naša jetra oštećena, onda ne vredi, ne može da sintetiše taj jedan divan enzim koji se meni izuzetno dopada. Znači, to je isto jedan od razloga starenja, pored ovih biološkog starenja i tako dalje. Znači, a posle mogu reći malo sa aspekta nauke, kako da usporimo starenje, jer mi moramo da malo vodimo računa o sebi. Kad slušamo, bioenergetičari i lekari? Da, da, dobro pitanje, pošto ja se tehnički ništa ne razumem u ovo čemu vlada priča. Zato je pitan, ovdje su tri lekari. Ali, treba nešto da znamo. Pošto je u modi danas u svetu Nikola Tesla zdravlje, energije i tako da, a treba poći da sve ove teze koje se danas vrte, se vrte oko tog elektromagnetnog polja. Dakle, elektromagnetno polje je jedan opsežan pojam koji je jako bitan i uokviruje sve i biohemijske, biološke procese naše. No, frekvencije su tu ključne. Sada, ako govorimo konkretno ovde, pošto vam pomenuo radiotalasnu terapiju, tome ću posvetiti pažnju zato što je to novitet neki i to treba naši građani da znaju. A pošto ovo me prilično u ovom trenutku i naša struka nije još stigla u tu priču. Dakle, suština nije u tome, nismo mi otkrili rupu na saksiji, kažemo radiotalasi. Oni se koriste u raznim vrstama medicine odavno, čak u hirurgijama. No, u zavisnosti od frekvencije tih radiotalasa trebalo je pronaći odgovarajuću frekvenciju koja neće došteti ćeliju, a da postigne ovo o čemu mi pričamo. Da je ubrza ove metaboličke procese, dovede do propusnivosti membrane, očisti ćeliju i prosto podstakne joj regeneraciju. Ne bi dalje usložnjavao. S obzirom da postoje daroviti ljudi, što jako poštujem, sam reče vlada da je jedini u ovoj zemlji, izuzetno to poštujem, ali kako da kažem, nedovoljno je svakako. Smatram da to svakako mogu ljudi s darom, da tu vrstu zanata se ne može samo, barem ja mislim, tehnički naučiti. Stavim u šaku ovde ili uradi nešto. Dakle, to podrazumeva dobro poznavanje problema, određen dar i apsolutno sam uveren da se može postići rezultat, ali u slučaju ovome o čemu sam ja pričao, uopšte ne pričamo, pričamo potpuno iste stvari. Srećom su fizičari pronašli frekvencije i ja mogu ovde da je kažem. To je frekvencija 448 Hz. Da je zapratim, pa ću je ponoviti. Idemo na kratku pauzu. Pričat ću malo sa Krečom Slave, malo obilnije će se jesti ovaj piti. I se kreću vakcine. Baš me interesuje, pošto o vakcinama sam u poslednjih nekoliko godina pričala ovo ili ono. Ja sam se vakcinisao protiv gripa. Pitat ću lekara jer sam mi bio u pravu. Idemo na kratku pauzu.
Emisija Posle ručka, hvala ako nas gledate od početka. Ako ste sad uključili, prijatan ručak ako ručate, naravno. A mi pričamo posle ručka, jel? E, pričamo o tome, dakle, kako se pripremiti za jesen i zimu, dakle, kako u stvari učiniti sve da ostanemo zdravi na proleću, do proleća. Evo, ako sad kreću slave, kreće jača hrana, je li to opasnost? Ne slave, nego jača hrana. Pa možda i nije, naravno, mi u toku godine treba da vodimo računa o ishrani, znači sve vreme. I šta se jede u kom periodu, naravno. A zimi imamo malo povećanu koncentraciju tih uzimanja hrane i to može da bude i dobro u nekim situacijama, jer zimi gubimo toplotu, prosto rečeno, od spoljašnje temperature, jeste to priča profesor. Znači, nama treba tada malo više energije da se zagrejemo iz polja, jel? A iz unutra ako pojedemo tu hranu. Tako da ta hrana, kažem, ako se dobro kombinuje, to je važno. Nije dobro, recimo, ako mi sad odemo na slavu, pa ne znamo koliko nam je dosta, pa pojedemo svih 10 vrsta onih jela koje nam se izlože. Pa jeste lepo, ali posle toga ćemo možda da spavamo. Ma ne, i problem je što samo probaj još ovo, domaćica se pripremala. Pa da, i onda ćemo dobiti malo... I nećeš samo, da li je moguće? Ono je najpogrešnije kada pojedemo sve i onda na kraju uzemo tortu ili neki kolač. A zašto to pogrešno? Pa zašto? Zato što torta kada uđe u želudac posle proteinskog obroka, obično bude mesto i tako supe, čorbe i svega toga, onda naš želudac je praktično pun do vrha. I mi sad hoćemo, tada se ogromna količina energije troši na varenje hrane, to je poznata stvar da se tada sve slije u želudac i creva, najpre u želudac, da se troši energija i mi onda mozak nema dovoljno energije. I mozak kaže, aha, ja bi malo da prispavam i da se malo spustim i ljudi se ono opuste i skoro su nepokretni. A onda da bi se malo, mozak traži glukozu, jer je nema, iz proteina ne može brzo da stigne glukoza, onda ajde uzet ćemo pače torte pa ćemo da mozu damo malo. I on dobije nešto malo od toga i onda se malo oporavimo. Međutim, postoji drugi problem. Kada unesemo pače torte ili voća, ali ovdje se radi o tortama, onda ta torta uđe u želudac, praktično od dozgo se napakuje, a ugljeni hidrati se najmanje vare u želucu, najviše se vare protein životinjskog porekla, jer kiselina deluje na njih, mi napravimo jednu pravu mešavinu i dobijemo gorušicu, recimo, od toga, zato što počinje vrenje od ugljenih hidrata, odnosno šećera koji se nalaze u tom trenutku i pretvara se u alkohol i sičetnu kiselinu i mi dobijamo gorušicu. I onda šta će gastroenterolog? Kaže, pa daj da mu damo ovaj ranisan koji je sad postao nešto diskutabilan, ali imamo ranitidin koji je okej, ja sam sad bio u Makedoniji u Skopju, pa vidim, da, ili kontrolok, ili omeprol, omeprazol, ili tako neke. Sodu bi karbono, što bi rekli. Može soda, bolje su bademi. Ako imamo gorušicu, to je praktično 3-4 bademi. Slušajte, pošto gledalci, ovo je dakle bademi. Tako je, 3-4 badema, pojesti, lepo sažvakati i on će isto da neutrališe taj višak kiselina. Ali nemojmo da jedemo tu tortu tada i da sačekamo malo da prođe neko vreme. A ovo što se priča da popiti, dakle, da ne govorim imena ovih nekih energetskog pića koji ima u sebi, da nismo reklama, koji uzime kao lakše se vari, ili kiselu vodu, ili špricer. Naprotiv, sad ću vam reći oko vode. Objasnite se, evo. Voda, znači, voda ne bi trebala da se pije u toku jela. Eventualno, ako neko ima problem sa jednjakom, pa ima neke spazme ili neka suženja i tako dalje, pa ne može da guta, dobro, onda može da se naliva vodom. Ali vodu treba piti pre jela. Znači, to je ključno. Ako pijemo vodu, jel mi onda omogućavamo transportnim putevima koji će da prihvate hranjive sastojke kasnije da se brzo transportuju. Ako pijemo vodu posle jela ili uz jelo, mi tada delujemo trostruko na problem. Znači, prvo, razređujemo hranu. Drugo, razređujemo enzime i HCL, hlorovodoničnu kiselinu u želucu koja se nalazi. Dalje, razređujemo pepsin. Znači, delujemo i produžavamo proces varenja umjesto 3-4 sata koliko se vare proteini, mi idemo na 6-7 sati. Posljedica toga je loša apsorpcija hranjivih sastojaka, jer mi nemamo, ne možemo da izvučemo iz toga glukozu, aminokiseline i esencijalne masne kiseline u punoj meri, nego izvučemo i delimično, imamo ogroman problem. E, to dovodi do sindroma propustljivih creva, jer se napadaju, znači, one trepljice koje se nalaze na zidovima, oštećuju i dolazi do problema i onda se sve ulazi u krvotok. Je to ista priča i sa pićem? Sa kapasnim pićem? Pivo, vino? Vino treba popiti čašu vina pre jela. Isto pre jela? Eventualno pola sata posle jela. Francuzi piju šampanjac pre jela. Pa piju, ali... Pre jela isto piju šampanjac, da? Isto, ja sam sad bio 10 dana u Francuskoj, tamo sam držao predavanja i znam tačno njihovu ishranu, ali odlično oni to rade i zato imaju smanjeni broj kardiovaskulnih bolesti, ali imaju nešto drugo. Povećao se broj problema na jetri.
Znači, ipak imamo nešto drugo. Tako je, kao što se ranije desilo, izbacimo masti, domaće svinjske masti, uzmu margarine, a onda ćemo biti, a onda se pokazalo kako margarini podižu probleme opet na nivou kancera. Istina, smanjila se tu procenat kardiovaskulne bolesti, ali se povećao ovaj procenat. Dakle, moramo uvek da moj stav je, recimo, kao čoveka koji se bavi najprej ishranom i preventivnom medicinom, da jedemo onu hranu koja je u našem okruženju i prirodne namirnice, da su, što kaže kolega, najmanje obrađene. Znači, sve što je obrađeno i ubačeno nešto van, to nije naše, to naš sistem organa ne prepozna, imunni sistem ne prepozna i otud je ovoliki broj, nikad nije bilo više autoimunih bolesti nego sada, preko 80 autoimunih bolesti imamo. Pa to je zbunjivanje imunnog sistema, pa to je nešto neverovatno koliko te strane supstance ulaze u naš organizam, ulaze u krvotok. Je li to sve uglavnom preko hrane došlo? Pa najviše preko hrane, kako ćemo, i preko pića. Modifikovana hrana se radi danas jako modifikovana. Znači, mi možemo da jedemo, a da vodimo računa da to i dobro kombinujemo i da se ne prejedamo. Pa zašto? Nama ne treba puno hrane. Nama treba malo hrane, ali da što više izvučemo ti nutrijenata iz te hrane. Ajde, objasni to čoveku uvek, kada ono lepo, svi polegali. On gleda utakmicu 12 sati i počne da recka suhomesnato, salate. Zato što stvara zavisno. Imamo, ja se izvinjam, mali spas kad su slave u pitanju, da ne budemo baš crni. Da, ne možemo biti rigorozni, tako je. I ja bar kad idem na slavu, nikad nisam išao kod tri prijatelja isti dan. Odredim jednog. To je problem. Podne i sedim do ponoći. I za to vreme malo jedem, pa se malo odmaram, pa malo pobijem. I otprilike dođemo negde do... Do ovog o čemu pričamo, da ne prestanemo da slavimo, da se ne odričemo ni sarme, ni kupusa, ali da to prilagodimo. A danas, u ovo vreme, zaista, gde najveći broj ljudi, to znamo svi, krene u 6 uveče, ima 3 prijatelja. I svuda mora da proba. I svugde mora da jede. To je stvarno jedan atomski napad na organizam i na zdravi ljudi. Hvala Bogu. Ne, ovo što je učestali slava. Bolje rasporediti. Ajde, pomirimo. Idemo, ja ću kod jednog prija žena, kod drugog deca, kod trećeg, pa... A dobro je što ima i ti postova sada između slava, pa onda malo očistim organizam. Ne, recite mi ovo, stvarno nisam znao da ne treba koristiti i napitke. Kažete samo čaša vina pre jela, kako onda uživanje u tom vinu? A možemo i u toku jela da koristimo pomalo, recimo, imamo u crnom vinu, ja preferiram crno vinu, zato što ima u sebi taj resveratrol, jedan divan antioksidanci, zatim ima puno B vitamina koji pomaže aktivaciju pepsinogena, da bi se stvorio pepsin u našem želucu i to je dobro. Ali recimo, pijemo puno piva, što nije dobro. Pa onda imamo tu i alkohola previše, mala količina, ok. Imamo puno vode i gaziranih napitaka i tako dalje. To nije dobro. Znači, i tada pravimo problem, prosto sprečavamo apsorpciju hranjivih sastojaka. Cilj nam je da izvučemo što više iz onoga što smo uzeli od hrane, da stigne do ćelije, jer svi putevi do ćelije su prosto blokirani. Ne može da stigne i onda ulazi intraćelijski prostor i u masno tkivo. A sam mi recite za Francusku, zaista da imaju baš srčanih problema manja zbog crnog vina. Ili ne? Pa jeste, to je tačno, ali imaju zato povećanu... Najveći broj ciroza jetre. Od jetre. Evo da pitam, evo stručnjaka za srce. Dobro, se zna isto. Piće srce i... Evo, sad smo spomenuli Francusku, ja se sećam jednog Evropskog kongresa kardiologa koji je bio u Nici 1996. godine. Znači, Francuzi su onda bili prva zemlja u Evropi po broju kardiovaskularnih obolenja. I svi kažemo, evo, Francuzi piju vino, to je zaštitna uloga antioksidanata i tako dalje. Znate kako su oni to postigli? Oni su napravili četvorgodišnji plan da svako kogod je hteo, nije bitno da li je osiguran ili nije, da izvadi i 5 puta dnevno, ako treba, samo holesterol i trigliceride. Ima 30 holesterol, totalni, loš, dobar i ti trigliceridi. I oni su, znači, ne znam koliko su izračali, uradili 100 miliona tih pregleda. Poslije 4 godine oni su postali prva zemlja koja ima najmanji broj kardiovaskularnih obolenja. E sada, znači, treba uticati na ove holesteroli, te masne materije koje su glavni uzrok suženja krvnih sudova. Da li je to toliko vino moćno ili samo režim ishrane koji su oni popravili, to sad ne znam. Ali u svakom slučaju alkohol... Jedu puno salata, a piju i statine. Širi krvne sudove i ubrzava cirkulaciju. To je jedna sigurna stvar koja je pozitivna za alkohol. A koliko deluje on hemijski, ovako da kažem, to je sada... Mada su Amerikanci pokazali da jeste, oni se slažu da je crno vino jedan dobar
lek protekcije kardiovaskularnih obolenja, ali treba da se pije otprilike oko 700 ml dnevno. A efekat nije baš toliko ubedljiv u odnosu na ispitanike koji nisu pili uopšte vino. Tako da ta uloga vina sigurno nije loša, ako je dobro i kvalitetno vino. E sad, baš u toj meri da eliminišemo kardiovaskularno obolenje, što ćemo piti dnevno litar vina, ne verujem. To je preterano, naravno. To je preterano. Sad, koliko pića, na čemu se ti baviš udeo u tome da češće dolaze kod tebe, a ne bi trebalo, kad bi recimo izbacili pića, masnu hranu. Kako, izvini? Pa mislim, kažem, da li su tvoji, su pacijenti, kažem, da? Da. Ti koji se dolaze kod tebe po pomoć, da li je tu povećan broj onih, dakle, koji traže pomoć zbog pića, masne hrane, nekontrolisane hrane ili ne? Pa, kod mene traže pomoć ljudi koji imaju dosta problema sa venama, znači, uglavnom se tu radi proširenim venama, gde ljudi ustanove da imaju, mislim ja ustanove dijagnostiku rade u domu zdravlja ili gde se preporuči, znači dijagnostika se radi napolje, posle se dođe sa određenim problemom i ustanovimo da je, kaže čovjek, ja imam proširene vene, šta znači? Znači da je cirkulacija venska loša u smislu da su jako vruće noge. Znači, krv padne dole na donji deo, pošto cirkulativno se kreće, izbacuje se ugljen dioksid i kreće se, vraća se nazad u pluće, izbacuje napolje, što znači da se taloži na nogama i obično noge oteknu. Znači, loša je cirkulacija venska. Zašto? Zato što vena se raširi. Vena u sebi ima stepenice. Kako mu ti pomažeš? Pa, mi opet gledamo da završimo ceo njegov energetski deo, a uglavnom se skoncentrišemo, ima tu jedna metoda koja se radi prepone, su najgore u tom smislu, zato što čovjek dosta ovako sedi kao mi sada. I to je u stvari, šta su vene, to su u stvari protočni elementi gde izgledaju kao neko crevo, pa sad kad vi crevo savijete ovako malo, ono znači nema takav protok kao što bi trebalo. Da ja isložim noge, a? Tako je. I onda dosta ljudi sede i ne kreću se, često dođe do širenja tih vena, znači na svim prevojima, ispod kolena, prepone i tako dalje. One ne mogu da protiču dobro i na kraju krajeva se rašire vene. A kako ti pomažeš? Mi sad imamo tu metodu da radimo uglavnom uvek grejanje ovog područja, da raširimo tu, da napravimo tu bolji protok, znači vučemo opet krv na to mesto gde se zablokiralo, dovučemo tu krv i radimo tako duž cele noge, znači koleno ispod prepona, ispod kolena i gležnjeve. Znači, povežemo ceo deo cirkulativni i radimo, ono što smo pričali o radiotalisima, to mi radimo sa elektromagnetnim poljem, znači koje je osjetljivo hemoglobin, odnosno gvožđe u hemoglobinu, koje se nalazi, koje kupi kiseonik i raznosi do ćelije, ono je prisutno u celom telu. Sad zavisi gde mi želimo da ga smestimo, tu približimo naše energetsko polje elektromagnetno i postižemo cirkulaciju bolju. Samim tim ima još jedna metoda, zove se pozitivna terapija. To je jedna metoda na celo telo, znači gde sve te barijere, znači zastoje, neke prekide energetske, u tom smislu, da li uzrokovane iz nekog našeg stava prema tretiranju našeg tela ili nekih drugih geopatogenih loših utica iz prostora, osposobljavamo dobru cirkulaciju, prohod krvi, što znači da vene oslobađamo i imamo isto i lošu cirkulaciju kad su noge jako hladne. Često se dešava kod ljudi da kad dođu na terapiju ima dosta hladan stomak. Kad se stave ruke tu osjeti se hladnoća, znači tu je cirkulacija loša, negde je prekid cirkulacije. Mi napravimo jednu dobru pozitivnu terapiju, znači to je sistem koji je napravljen pre 40 godina, koji sam ja izučio, naučio i upražnjavam i postiže odlične rezultate. A čiji je to sistem? To je sistem jednog terapeuta iz Hrvatske koji je to zaštitio preko svetske zdravstvene organizacije. Bio je pre 40 godina. I sada i danas je počelo ponovo, eto, posle toliko godina, seminar obuka novih kadrova, pošto jedini ima od Ministarstva zdravlja Srbije. Vlado, bojim se, samo smo pobegli od teme, znaš. Da, okej. Okej, dobro. Ajmo sad da pričamo malo, dolazimo o vakcinama. Jeste se ljutili kao lekari kad su, kad bi ona ljudi koji su pokrenuli peticije protiv vakcina? Pa mislim da su
da je trebalo tu infektolozi koji je to, njima pripada taj region. Ali kažem, globalno rečeno nisu ostali struka toliko zauzeli neki kontrastav koji je sigurno bio pozitivan. Ali to je bilo stvarno jedna dopustiva kampanja od osoba koje se ne bave medicinom, da je to iz čiste mire, sad proglase brojne komplikacije kod vakcine deci, tako da ima ti komplikacije. To su uglavnom bezazlene. To je se vendilo na koži, možda neka mala temperaturica. Retke su te komplikacije koje ugrožavaju život vakcinisane osobe. Tako da je neosporno. To su vakcine koje su prečišćene, dokazane u najboljim laboratorijama sveta, tako da ne postoji ni jedan krupan razlog da se te vakcine ne daju u našoj zemlji. I svi lekovi, znači, svi lekovi i antibiotici sigurno leče bakterije, viruse i tako dalje, parazite. I takođe imaju nekih nus pojava, ali te su nus pojave zanemarljive u odnosu na onaj glavnu akciju tog leka. Antibiotika se daje da se ubije bakterija, a sad što će možda ošteti bubrege u nekoj maloj količini, oni će se oporaviti. Eto isto za vakcinu. Važno da sprečimo virus gripa koji može da ubije, da se da će ta osoba imati crvenilo malo, svrab ili neku temperaturu 37,1, da se ne primi vakcina, to je stvarno iluzorno. Imamo na vezi samo neko. Dobar dan. Halo. Halo. Dobar dan, halo. Hvala vam što ste zvali, izvolite. Htjela sam da zamolim, da vas pozdravim prvo sve u studiju. Hvala. I da zamolim doktora Ristića da mi samo prokomentariše ovu dijagnozu, molim vas. A, dobro, izvolite. A dijagnoza je fibrilatio atriorum. To je dovoljno, dobro. Atriorum. Dobro. Kardiomiopatija kongestiva. Kongestiva. Hipertenziju ima, pije lekove protiv hipertenzije i obesitas. To je goljaznost, koliko sam ja obaveštena. Onda sam htela da kažem mišljenje doktora. A mišljenje doktora da negir, znači šta je ona pisao u njegovom izlaganju kad je bio kod doktora. Kaže, negira bol u grudima. Izražen zamor traje oko godinu dana. Permanentna nesvestica pre 30 dana. Ali nije izgubio sve. Žali se na trnjenje u šakama, kao i na osjećaj, kao da ima ulazak u paticama. Onda kaže, eho srca 05/2018, LVF 60%, MR2,3, plus LVD 61/40, CFDK. Onda 55 mm kroz HG. Je on dovoljno ovo? Pa dovoljno, dovoljno. Dovoljno je ovaj. Sam mogu ja pre nego što vam odgovori, da vam rastumači. Kako se vi pripremate za ove hladnije dane? Dočuvate zdravlje malo više. Htela sam samo, ja mogu još nešto da vam kažem. Savet doktora je da se uradi eho srca, test opterećenja, pregled neurologa i ispitivanje na prilog polni neuropatiju kao i traganje za etiologijom iste ukoliko se potvrdi. Htela sam i rekao je doktor da sa tim nalazima se pojavi za 2 meseca. Da li možete samo da mi kažete, doktore, da li je to u redu i šta je vaš predlog na osnovu ovoga što sam vam pročitala? A sada i mene saslušajte, prego što dobijete odgovor da bismo ostali u temi za emisiju. Šta sve uradite da biste sačuvali zdravlje? Jel me čujete? Šta sve treba da se uradite? Ne, šta vi uradite, recimo? Kako se pripremite za jesen i zimu kad malo bolesti više... Pa ja konkretno ovo pitam za mog supruga. Ali ja pitam vas. On dobije vakcinu, znate. Vakcinu primi. Ali uzmete uvek vakcinu? Prima već 2-3 godine vakcinu. Jel mu pomaže? Pa prilično da. A vi jel uzimate... Ja ne. Eto, ja za razliku od supruga ne. A da li vas napadaju gripovi? Pa malo lošije prođem od njega, da vam kažem iskreno. Pa zašto se tvrdoglavi, uzmite. Pa rešila sam ove godine, samo sam htela da dobijemo doktora mišljenje u vezi ove dijagnoze mog supruga. Dobro. Ja se teo da ostanemo malo u emisiji više, ali može, ovo izvolite. Da budemo racionalni, znači ovo što ste vi pročitali,
ta fibrilacija pretkomorna. To je dosta česta pojava, to je poremećaj ritma koji je jako neprijatan za pacijenta i to spada u jednu granu medicine koja se zove elektrofiziologija, koja je sada se razmahala, zato što sve poremećaje ranije smo lečili samo lekovim. Međutim, sad se toliko razvila ta tehnika, aparati raznorazni, tako da se ovaj poremećaj ritma koji vi imate, ako nije moguće lečiti lekovima, leči i hiruškim putem. Nije to klasična hirurgija da se otvara grudni koš, to se često ide preko prepone, preko krvnih sudova koje ulaze u srce, preko nekih tankih sodnica, vi to, mislim, pacijenti to odlično podnose i onda se ti neki sprovodni putevi koji su sporedni uništavaju i centri koji su sporedni, koji su inače uobičajeno inaktivni, uništavaju ili na niskim temperaturama ili spaljivanje. Onda se omogućava glavnom centru koji nama daje pravilan, takozvani sinus ritam, da radi neometan. Znači, taj centar koji nama upravlja radom srca, on je neprikosnoven, ali često bude ugroženo tih spornih centara i onda se javi taj ritam koji je neefikasan i srce ne izbacuje dovoljno krvi i zbog toga ste vi, odnosno suprug vaš, malaksao. Nema dovoljno krvi u mozgu, to automatski ide sa malaksalošću. Znači, trebalo bi da dođete u neki odsek elektrofiziologije, evo, Dedinje ili Klinički centar Srbije, Niš ima tu centara koji se razvijaju u našoj zemlji, da se vidi da li je moguće vama pomoći tim invazivnim metodama. Znači, to su metode da pacijent leži u bolnici, jedan dan pre podne se izvrši ta procedura, unište se ti sporni neki putevi, neki put to nije efikasno, tako da onda ima i nekih drugih metoda koji su praćeni ugradnjom pacemakera, nekim kardioverterima i tim uređajima koji su danas potpuno istisnuli, neću potpuno reći, ali u velikoj meri lečenje lekovi. Nada se jedna gospođa nije rekla odakle zove da biste uputili na neki, ali dobro. Sad je ovo isto pitanje o vakcine. Kako si ti pratio to? Da se razumemo. Da nije vakcina, planeta Zemlja ne bi se izražavalo stanovništvo planete Zemlje u milijardama, nego verovatno u milionima. Ma, apsolutno. Ja mi to mislim da svaki razuman čovek je toga svestana, pogotovo mi iz ove struke, nezavisno od naših specijalnosti. Prema tome, moj lični stav je, kad se ono pokrenulo, bio da nisam mogao da verujem da jedna država, kako god izgleda, to uopšte toleriše. To je prva stvar, pa to je ne samo stručno medicinsko, to je ljudi i pravno pitanje, pa nemojte molim vas. To je uznemiravanje javnosti do te mere koje podriva temelj života, to je gore od rata. Ne ulazim sada, da li se dešavalo i ovde manjkavosti tehničke prirode. Ne znam da li je neko kvaliteta, jeste, nije, to je drugo nešto. To opet ozbiljno sistem puni. Govorimo o principu, tako vakcine. Dakle, vakcine su najveće unapređenje u istoriji medicine koje je zemlju, planetu učinilo mnogoljudnom. I da ne širimo dalje, da ne pominjemo nešto čega srećom danas nema, variole vere, tih, moraju tako dalje. A ovo o čemu sada aktuelno vezano za ovu temu, dakle, razne forme gripa, pa ja lično smatram da se time treba posebno popularisati tu stvar, činiti je tehnički što jednostavnijom i jeftinijom, s obzirom da koliko sam u to upućen, nisam mnogo stručno, nije to moj zanat, ali da se te forme često menjaju, da tu moraju vakcine da se prilagođavaju, jer se oni modifikuju brzo, dakle to sad nije jednostavan proces, dakle sve zemlje, pa i naša, treba da razvijaju tu metodologiju, da ih daju, naravno, ljudi koji preporučuju davanje vakcina određenoj populaciji su i uvek ljudi koji pregledaju te ljude. Pa ukoliko zaista postoji, govorim sad konkretno o vakcini protiv gripa, neko ograničenje koje bi eventualno sama vakcina, ovo što kaže profesor Ristić, ne samo tim cimenilo, ajde, možda ona možda da kod nekih i neko blago febrilno stanje i to se viđa. Pa recimo da mu podigne temperaturu ili dovede do malaksalosti, ne zavisi koja. Što sve je ništa, mislim, to je nešto što je prolazna stvar. A to te i upozore, pa to može se dogoditi. Pa ne, ili da kažu, ajde, ipak procenik, pa kaže, u redu, ipak kod tebe možda postoji izvestan rizik da ti dođe do neke komplikacije u odnosu na rizik da i dobiješ grip, pa će mu kaže, zaštedi se, sačuvaj se, nemoj. Ali
Dakle, ti ljudi ne idu kao na vašarište, na vakcinaciju, samo potrudili. Njih je uvijek pregledo ozbiljan broj lekara. Sugerisao to, tako je, sugerisao se to uradi i na kraju čuli smo i ovu gledateljku, što kaže za ovog supruga koji ipak ima relativno ozbiljan srčani problem. Doduše, nekad ranije s tim se živelo, dok nije bilo ovih alata, ali danas, hvala Bogu, imamo mogućnost, vidite, on ipak i sa tim poremećajem ide čovjek, dobio, što je u svakom slučaju njemu velika zaštita, jer je običan grip. Njega bi lakše odneo nego nekog od nas koji nemamo. To se teo da pitam, dakle, kako grip? Grip kao bolest, to je akutno stanje izazvano određenom vrstom virusa, koje i kod najzdravijih ljudi može u nekih zadati da odnese glavu, ali što je više komorbiditeta, dakle što je čovjek stariji, što ima više različitih hroničnih nezaraznih bolesti, tipa dijabetesa, koronarnog sindroma, bivšeg pretećeg moždanog udara, HBP-a i tako dalje, debeli, gojazni ljudi, stari i slično. Dakle, oni koji imaju zdravstveno stanje više oštećeno i s čim oni žive su daleko većem riziku nego, recimo, ljudi koji, uslovno rečeno, su zdraviji, a i oni su izloženi velikom riziku da ga neka epidemija odnese. Ili u najboljem slučaju da neke trajne posljedice koje sve češće viđemo opasne po život. Dakle, priča koje nas čekaju gripovi ove godine, se zna otprilike? Ja ne pratim to i ne znam iskreno. Se najavljivalo nešto posebno? Ja ne znam da li je izolovan taj virus. Stvarno ne znam. To možda pitamo naše infektologije. A koliko sad je na zdravlje uticalo sve ovo, dakle, nagli padovi, skokovi temperaturi? U jednom trenutku smo imali malo razliku od 25 stepeni iz dana u dan. Pa dobro, to je bila skoro tema. Ovdje neki su ljudi pričali. To je u principu meteorotropizam i meteorotropnost su pojmovi stari koliko i čovek. Gde i najzdraviji organizam i svaki organizam je meteorotropan, reaguje na promenu vremenskih situacija. Prvenstveno, ne klimatskih, nego vremenskih. Jer vreme, dakle, kao neki kraći vremenski ograničen pojam, na to utiče. E, sada, mi kako to delimo? Postoje, kaže, takozvane neke meteorotropne ili biotropne situacije, a postoje meteorotropne bolesti i stanja. Pa sada, neka oboljenja koje ljudi imaju su osjetljivija i na ta kolebanja vremena od nekih drugih. Gde i tu, na nesreću, na prvom mestu imamo profesora Ristića u klijentelu. Dakle, tu sigurno kardiovaskularne bolesti, dakle, hronična opstruktivna bolest pluća, pa onda, u kliničkom smislu, reumatske bolesti. Sad, od ovoga prve dve se i umire, najviše od kardiovaskularnog, od reumatizma, on neće da umre. Ali će da pati. Pa onda tako redom, do nečeg što svi preskaču, saobraćajki, povrede. To je izuzetno meteorotropno. To je, koji prati statistiku, loša vremenska situacija, više saobraćajki, odmah skače broj teških povreda, što je posljedica nečega. Dakle, sigurno da kad naiđu godine i ova vremena, da se stvaraju te ekstremne razlike u kratkom vremenskom periodu, ne valjaju iz prostog razloga što ljudski organizam ima snažne mehanizme adaptacije. I opet upravo nekad u prošlosti kad nije bilo lekova, kad smo mi klimatskim procedurama lečili ljude, lečili bolesti ljudi, morali smo jako da vodimo računa da nam treba puno vremena, da mu napravimo tačno režim. Prvi 7 dana kako se vlada kada ga pošljamo na planinu, drugi 7, trećih 7 dana, u koje doba dana, gde da izađe, šta da radi, da bi u prvoj fazi mu se organizam adaptirao, pa tek onda dobili korisne efekte. I iz toga čeka posle kad se vrati u svoju sredinu, određen adaptacioni opet adaptacija. Sad vi ako imate u bilo kojoj sredini na kojoj ste adaptirani, recimo imali smo leto gde smo imali recimo ne znam ni ja neke prosečne temperature, vlažnost, i onda ima dobijete nagli pad temperature, naglo, pa organizam krene u adaptaciju kad tome, pa onda posle nekoliko dana se vrati, dakle pravi jedan neurohumoralni lom u svakoj osobi i zdravoj osobi, a pogotovo u bolesnoj, i tu apsolutno su mnogo izloženiji ljudi koji pate od hroničnih, različitih, nezaraznih oboljenja, kojih je danas sve više, a to je uglavnom opet rezervisano kako okrenemo za ovu stariju populaciju, što i dobro je da je tako. Pa nije dobro, nas uglavnom gledaju ovi stariji. Pa nije, ali bolje je nego da je, spušta se to nažalost na niže, ali opet bolje da mi matori od toga bolujemo nego da se to spušta. Pa imamo mi sad i upravo ovo što profesor kaže, taj problem adaptacije, jer mi imamo stalno taj problem sa adaptacijom. Znači, adaptivnost ćelija je jako bitna.
Jer naša ćelija stalno je u izazovu, stalno je u zbunjivanju. Posebno ta membrana ćelija, ona ne može da prenese prvo pravilne informacije, drugo remeti se njena struktura i onda dolazi do onoga što nije dobro za našu ćeliju. Naša ćelija je mudra i pametna, ona tačno selektuje šta treba da uđe u nju, a šta da izbaci. I ona vrši, znači, ovo disanje, složit će se i profesor Ristić i profesor. Znači, ovo disanje naše, to je razmena gasova. Pravo disanje je ćelijsko disanje. Znači, ćelija diše, ćelija izbaci otrove, ćelija vrši i detoksikaciju, intoksikaciju, znači u svom sastavu. I ona je ključna jedinica, sve se dešava u njoj. Ako nju oštetimo, onda ćemo imati problem na određenom tkivu ili na određenom organu. Otud je veoma važno da adaptivnost prilagodimo naše ćelije, a stalno delujemo na ćeliju putem, kažem, hrane, nedostatka fizičke aktivnosti, vremenskih promjena, je tako. Sada ide period kada nema dovoljno sunca, znači nama će nivo serotonina da opada. Mi možemo da uzimamo sada koliko god hoćemo, recimo, triptofana, aminokiseline iz koje nastaje serotonin, ali nećemo postići dobre efekte jer nemamo ono što deluje na ugradnju serotonina. A onda dalje u procesima... To isto reč o vitaminu D koji ste rekli. Tako je, i on je isto vezan za taj period. Znači, nama će sada faliti serotonin i kad god imamo priliku da se pojavimo malo sunce, pa malo se pojavimo na sunce, da deca posebno izađu napolje na sunce. I mi odrasli isto. Samo da kažem, molimo da ne idu ono veštačko, neće pomoći. Ne, to nikako. Što izlaze posle ko pečeni pilići. Ne, to nije to. Jer mi biološki imamo propadanje ćelija, kako starimo, znači već od 30. godine počinje da opada nivo melatonina, serotonina, raznih enzima i tako dalje. Kosti počinju već do 20 godina što izgradimo i izgradimo. Posle toga već počinje i te osteoblasti, osteoklasti, taj odnos isto počinje da se razvija u drugom smeru. Znači, proces starenja je neminovan, ali mi možemo to da usporimo. To je bitno. Znači, da usporimo starenje, a to možemo sada, postoji neke naučne metode, recimo da se vrši reprogramiranje matičnih ćelija, recimo na tom principu, pa imamo telomere koje su izuzetno važne. Recimo, telomere se nalaze na kraju hromozoma. Pa to su krajevi hromozoma na kojima imamo jedan završetak. Evo, to je u stvari, evo, ova na cipeli, ovaj kraj. To mu možemo nazvati, prosto rečeno, telomerom. I prilikom deobe ćelija, one se skraćuju. I sada što se više skraćaju, mi više starimo i propadamo. E sad, treba da probudimo tu telomerazu, taj enzim. Da, ne damo da se skraćuje. Pa, skraćuju se, neminovno se skraćuju. Skraćenje hromozoma je bitan faktor u nastupu starosti. Tako je. Ti kratki hromozoma starost brže nastaje. I onda se daju sredstva koje ne bi produžile malo te hromozome. Tako je, ali cilj je da se probudi telomeraza. Iz drugih telesnih ćelija. Mi imamo telomerazu prisutnu u polnim ćelijama. Zato muškarci, recimo, evo, poput nas, možemo da stvaramo porod i dalje. Zato što naša telomeraza radi... Hvala ti, ovo što si nas napredio. Naravno. Znači, tu je to, ali sada naučnici rade da probude telomerazu iz drugih telesnih ćelija i da tu poboljšamo te mladosti i propadanje našeg organizma. Da li ste primetili kako smo svi jednom izbacili grudi napred? Posle ove konstatacije. Idemo na kratku pauzu, pa se vraćamo brzo. Emisija posle ručka, evo imam zaista sjajne goste, danas prošetali smo, pričali smo u stvari o tome kako se pripremiti organizam, da ne bude samo zimnica spremna za jesen i zimu, malo i organizam. Mnogo smo stvari obuhvatili. A sad, teo sam malo popričao o ovome, sad će krenuti da se lepe kilogram, jel? Je li zdravo držati u ovim periodima ove dijete ili ne? Pa, dijete, ja nisam pristalica dijeta. Ja, kada savjetujem ljudima, uvek smatram... A imate ovdje jednog majstora za dijete, on je to, to je bio poznat u celoj Jugoslaviji. Jedno što nije bio maneken za dijete. Da treba da se unosi, da treba sve namirnice da unosimo. Znači, i voće, i povrće, i žitarice, i makunarke, i semenke, orašta se plodova, i proteine životinskog porekla, i proteine biljnog porekla. Znači, to je, naše telo se sastoji svega toga. I ako mi ne bilo šta uskratimo, ja ne kažem da ne treba držati dijete u nekim patološkim stanjima,
To je okej. Okay. Znači, kad imamo neku bolest... Sad će početi malo više se griska o jesen, manje se izlazi, onda će krenuti ove slave. Pa, hoće, ali to nije dobro. Znači, mi treba da imamo negde, da jedemo otprilike tri puta dnevno. Znači, da imamo tri glavna obroka. Ove među obroke, evo, nove studije govore da oni baš nisu toliko ni neophodni, jer mi stalno zapošljavamo naše sisteme organa za varenje, našu jetru, naš pankreas. Znači, sve ono, i sada mi stalno radi, znači, taj sistem. Ako mi ubacimo novu hranu u želudac, a prethodna hrana nije napustila želudac, pa nema logike da će to biti, izmešat će se to, neće biti dobro svareno. Znači, između tih obroka treba da pijemo vodu, znači čistu vodu o kojoj smo govorili, i eventualno ceđene voćne sokove. I eventualno pred novi obrok pola sata moramo da uzmemo voće i tako dalje. Znači, to bi bilo nešto dobro. A te dijete nisu dobre, jer one uvek nam uskraćuju nešto što fali našoj ćeliji, koja je, kažem, fundamentalna jedinica organizma. Znači, ako uskratimo nešto što je ugljeni hidrat, znači nije dobro, znači trebaju nam i ugljeni hidrati. Taj balans mora da postoji. Mora da postoji balans zbog nečega drugog. Mi imamo neke specijalne hormone u našem telu, koji se zovu eikosanoidi, oni rade, oni funkcionišu na principu ulaze i izlaze iz ćelije. To vidim da i moji studenti koji završu medicinu, pa nekako se slabo snalaze sa tim, verovatno je sad to ubačeno u program, ali vidim da nije im to nešto mnogo poznato, jer kažem, malo smo to spominjali. Ali taj odnos, znači, ugljenih hidrata, proteina i masti mora biti stalan u svakom obroku. Najpre ugljeni hidrati, znači negde oko 40%, zatim masti oko 25%, odnosno protein i masti negde 15 do 20%. I to ako je zastupljeno, mi ćemo onda omogućiti tim našim specijalnim hormonima koji su praktično dirigenti svim telesnim hormonima da oni pravilno funkcionišu. Jeste ovako razmišljao kad ste pravili ovaj čuveni program vaš čigotu? Ne slušam pažljivo, ovo je apsolutno baza, ovome se ceo svet slaže. Ali taj problem od ovog što mi znamo nemaju koristi gojazni ljudi. Mislim, zato što su njih je 50%. I ono što si malo pre rekao, ja nikad nisam bio maneken te čigote koju jesam napravio i koja, hvala Bogu, postoji već preko 30 godina, znači neće propasti. Ali, ovako, pošto ja mislim da deo pitanja je krajnje praktičan, pa da ja skratim, da ne bih da... Moje mišljenje, a sve ovo se slažem, što je profesor rekao, ali moje mišljenje, naravno, nijedna dijeta nije dobra, ali što se mora, mora, volite tvoja Zora, jel? Dakle, u patološkim stanjima, tako je. Da, ili ovo, a pošto sad slave, mislim da je njegovo pitanje bilo, da li sad dijetu pa slave... Nervno ćemo više jesti. Tako je, vidi, pošto u praksi, svi će da jedu sad i piju, a tavo posle Jovanjdana će da drže dijete neki od njih. Ako je pitanje bilo, da li je bolje sada dijetu, a onda na slave, nego posle, moj odgovor je da. Bolje ako može, bolje i sada ide na dijete. Nego što većina radi. Mislim, po onu moju čigotu je dobra svaka opcija. Kad dođe slave. Dobro bi malo njih tamo naterate i na fizičke aktivnosti. Kod njih će doći, bilo da drži pre dijetu ili posle dijetu. No, znači, ako već ima problem i ne pridržava se ovoga, o čemu je profesor pričao, a sebe natera da povremeno pravi te promene u načinu ishrane koje mi zovemo dijetama, u periodu kad nailaze slave, i to je direktno, bolje sada, dok još nisu naišle jedno, 3-4 nedelje, postite, pa onda idite, nego na to stanje idite na slave, a onda tamo u februaru ili martu da lečimo problem. Kako kažemo pred leto? Napravit ćemo ortoreksiju. Kako kažemo pred leto? Došlo mi je more 5 kg ranije. Koliko za srce te dijete su, koliko opasne? Pa ja u principu slažem se sa prethodnim sagovornicima, nisam za dijete. Znači da je propušteno nešto u životu, da lečimo dijete što smo mogli i da uradimo na vreme. Više sam za prevenciju te gojaznosti i nekoliko puta sam i rekao i ministru prosvete Šačeviću da postoji mogućnost da se u osnovne škole uvede predmet ishrane. Naravno. Pa imali smo nekad domaćinstvo, ja i ti smo učili domaćinstvo. I ja sam ga učio. Učio sam i da štopam čarape. I Vanja je učio domaćinstvo. Ja sam sad recimo tu u školi imao samo poslu. On jedini nije imao domaćinstvo, vidite, zato ne zna štopam čarape. Da onda stvarno praktično donesuju sve samo posluge. Ne znam da li je to ona čokoladica i da kaže evo, ovo ima kalorije toliko, štetne toliko. To bi desio, ne treba da on uči kod kuće to. A ovako vi, znači, dopustite da nabacite tu kilograme i kilograme i onda sa dijete. Dijete, mislim, u principu
dobra, jeli da se ipak taj kolesterol i te mase materije sedu na neku najmanju moguću meru. U koliko je umerena, naravno, i normalno. Jeste, da. Ja bi... Čuta boja znak, bilo komplikacija sa dijetama, na Zlatiborom, ne znam. Pa, srećom, ne, to je zaista rađeno dobro. Pa smo vodili računa, inače bi bilo. Da. To nije izbor, ali bolje je i s njom, nego bez nje. Apsolutno je neprihvatljivo ne činiti ništa. Obavezno, pa treba pokušati sve. Ja imam malo drugo mišljenje u smislu toga, pošto slažem se ono da treba ishranu da se koristi sve, i proteini, i masti, i ugljeni hidrati, sve to jako korisno, ali gledam ljude koji dođu na terapiju. Isključivo dođe čovjek i kaže, bio sam kod dijetologa, 2 godine mi je prepisao određenu dijetu pošto imam giht. Znači, giht je dosta ozbiljan problem koji se često javlja kod ljudi. Kaže, ja sam tu dijetu primenjujem, ali eto, kaže, i dalje imam giht. Kaže, šta tu da pravimo? A ima ljudi koji žive na planini i jedu sve. Znači, jedu i pršut, i špek, i jaja, i sir, i sve živo, i nemaju giht. Znači, šta je problem? Problem je stres. Osnovni okidač u gradovima je stres da bi došlo do nekih obolenja. I često je to slučaj. Pričali smo na početku i kod mladih, koji dolazi i koriste neke neadekvatne stvari u ishrani i u piću, a znači onaj deo stresa koji utiče, to je jako važan okidač koji će da utiče na celokupnu krvnu sliku, tako reći, i na celokupni mehanizam kod čoveka da dođe do nekog poremećaja, na primjer kao u tom slučaju. Izvinjam se, moram samo za giht da to nešto kažem. Mi imamo jedan, zapravo nemamo jedan enzim u dobroj meri, aromataza se zove taj enzim, koji treba da proteine životinskog porekla da ne dozvoli da se pretvori u mokraćnu kiselinu. Međutim, on nije toliko aktivan, jer ga nemamo u dovoljnoj koncentraciji, ga nemamo uopšte. I onda pojedine osobe koje su sklone takvim stvarima mogu dobiti gikt. I naravno, u stresno stanje i ostale loše faktore života, nekretanje, dobit će gikt. Eto, to je taj. Ovako, vi ovo prijateljski razgovaramo sve vreme. Dakle, pravi smo prijatelji onima koji nas gledaju, a mi imamo prijatelje emisije. To je Herba Fast i Medela. Ovo je malo to... To moramo da malo dobijemo energiju. Odlično. To je odlično. E, pa dobro, zato mu uvek i damo kao lepe. Nemo da menjate navik. Dobro, recite mi, šta biste da ste gledali u emisiju? Kakav bi zaključak bio, recimo, tvoj? Da nam doktori ispiraju mozak, a mi ćemo teramo, kako teramo, šalim. Mi smatramo, smo rekli neke korisne stvari. Sad, koliko će to dati nekog praktičnog efekta, ne znam. Ali računam, ako nismo bili previše dosadni, da su ipak neke korisne stvari ljudi ovi mogli čuti. I što je još bitnije, mogu to u nekoj meri malkice da primene i osjećat će se bolje. Što se mene tiče, neka vode računa da budu dovoljno zagrejani. Mi dajemo informacije, koliko će ko da prihvati od tih informacija, to je na njima samima. Ali ja moram još nešto da dodam. Pored svega ovoga o čemu smo pričali, jako su bitne te emocije. Znači, to uvijek ističem, znači, taj dobar odnos, taj oksitocin koga ja izuzetno volim, taj hormon prisnosti, ljubavi, on nam pravi isto problem. On je, recimo, prisutan u hrani. Kada jedemo hranu, oksitocin je isto u želucu u dobroj meri. On nam pomaže varenje hrane. A da ne govorim o tom lepom odnosu i lepom ponašanju i ljubavi. To je na jedan način, on govori o tome, imati lep dnevni raspored, da radiš sebi, napraviti život. Znači, to je bitno i važno da izbjegnemo stresna stanja, a oksitocin je ključan u tim svim mogućim našim odnosima. Kako kaže, radio na radio, srce ti radi, 24 sata, tako. Jedin je naš organ koji radi... Perpetuum mobile. Perpetuum mobile. Mislim da je bitni redovni obračun. Mi smo, krenemo od kuće, ujutru žurim nešto na posao i onda jedemo prvi put u 5 sati popodne. Ja sam bio u Kini više puta u njihovim bolnicama, verujte mi, u 12 sati prekida se rad automatski, nema ni doktora, ni sestre, ni portire, svi su na ručku. Svi su na ručku. A zna se... Govori o obročima, u obročenosti, to je u tom faktoru u istanju. Jedno vreme, to je najbolje. Imali su ono jedno vreme, ne znam to još upotrebljavaju. Znate, su išli snimci svetom, kako imaju ono određeno vreme, izađu svi da vežbaju. Da, to je drugi deo, da. Sve to dobro da guliš. I fizička aktivnost je bitna. Da, apsolutno. Pa, tvoje su tamo metode uglavnom bazirane, pored hrane, bio na fizičkoj... Isključivo, i to je vrlo precizno, izmereno, dozirano, svaki dan različite su stvari da ne bi bilo dosadno, kako je isto izmerena ishrana i vrlo hrono uređena, 6 obroka, tačno u vreme, u minut je 8 doručak, ne u 8 i 5, u minut i tako dalje, isto, fizička vežbanja raznih vrsta, opet u minut, počinju isti dan zbog onog diurnalnog ritma fizičke
pripremljenosti ne sme tu da se prave kolebanja. Ne može jedan dan nešto se radilo u 10, sutra se radi u 5 popodne. Tako je. I to daje rezultat, apsolutno potvrđeno. Ta hipokinezija je ogroman problem. Jeste li čuli, gospodo, da kućni sajam nameštaja? E, ako niste, postoji, dakle, Jela Jagodina, dakle, proizvođač nameštaja, blizu 3 decenije poslovanja, više od 500 ovlašćenih salona nameštaja u regionu i širom Evrope, od kojih je više od 160 u Srbiji, dakle, najsavremenija tehnologija se podrazumeva. Dug je spisak postignuća koji kompaniju Jela iz Jagodine, dakle, njoj govorimo, čini regionalnim liderom u proizvodnji nameštaja. Ipak, moram da kažem, izgleda da je ova porodična firma iz Jagodine najviše ponosa na to što je godinama nezaobilazan deo najlepših trenutaka u domovima širom Evrope. Mogu zamisliti kad se zadovolje nameštajem kako to izgleda. Evo kako izgleda jedan, dakle, taj kućni sajam nameštaja. Da vidite kako to izgleda. Mesto gde se rađa inspiracija, razmenjuju ideje, gde su sve vizije o opremanju životnog prostora na korak od ostvarenja. Zavoli gde živiš, poručuju sa tradicionalnog 8. jelenog kućnog B2B sajma nameštaja. U nesvakidašnjem izložbenom prostoru na čak 1500 kvadratnih metara posetioce očekuju nove kolekcije nastale u skladu sa najsavremenijim tehnologijama. Radi se o jednoj novoj tehnologiji uve lakiranja koja je vrlo retko prisutna na ovim prostorima, pa čak i u Evropi i u svetu. Mi smo jedna od fabrika koja je, da kažem, retka fabrika koja je tu tehnologiju uspela sebi da priušti. U pitanju su neki novi lakovi koji su na vodenoj bazi, nisu zapaljivi, završna obrada je tim, da kažem, UV obrada, to su ti UV lakovi koji na kraju daju jednu površinu koja je vrlo lepa za dodir, vrlo lepa za oko, a s druge strane je vrlo otporna na habanje, na grebanje, tako da imate jedan proizvod koji je perfektno kvaliteta. Jela se pobrinula da napravi pravi raj za sva ljudska čula tokom 6 sajamskih dana, pa je jednu od pažljivo dizajniranih kuhinja poverila autorki emisije Cathy the Cook. Poznata kuvarica ne krije da je Jela njen omiljeni brend, jer im na tržištu, što se kuhinja tiče, kako kaže, ravnih nema. Nekako je meni jako važno da u kuhinji, osim prostora,